Ćao ljudi, Nikola Radinvej podcast broj 35 nakon prve duže pauze, jer kao što neki od vas znaju, bio sam 2 mjeseca u Atini, tamo mi je bilo malo komplikovano da radim podcaste, ali radio sam one moje vlogove. Ako još niste pratili serijal Vodite me drumovi, bacite pogled na YouTube, na mom YouTube kanalu. Moj današnji gost, užasno zanimljiv tip, moj Novosađanin koji itekako dobro poznaje jednu meni daleku i mističnu zemlju, Indiju. On je čovjek koji ima 42 godine, puno vremena je proveo u Indiji, 42 godine, relativno mlad, piletina, za mene znači piletina, 42 godine. Dragi moji, Kristijan Aldrobi je sa nama. Kristijane, čao, kako si, gde se nalaziš? Ej, hvala ti na lepom predstavljanju, drago mi je da sam gost u tvojoj emisiji. Ne poznajemo se lično, koliko znam, jel da, ali mi smo, ti si s Novog Sada, ja nisam to ni skapirao. Jesam. Pre. Jesam, a znaš kako? Pazi, ja sam otišao iz Novog Sada pre 30 godina, ti si tad imao 12. Razumeš, a ja sam relativno retko onda umeđu vremenu dolazio u Novi Sad. Pogotovo se nisam družio sa tipovima kao što si ti. Forsirao sam više da se družim sa ženskom populacijom, prilikom tih poseta. Vidi, tako je slično i kod mene, ali kontam da si bio u Novom Sadu, verovatno bi se upoznali ono. Sigurno. Ali nema veze, evo, sad je momena da se upoznamo. Ja sam tek sad počeo da pratim tvoj rad, ono, od kada si ti mene zapratio, pa sam gledao što je to. I evo, sad smo dogovorili taj neki intervju, tako da hvala ti mnogo. Ja sam još uvijek u Indiji, tu sam već 10 mjeseci u ovoj turi zbog korone. U principu sam ok, znaš, pio sam malo farma, malo grad, malo farma, malo grad. I to je to. Eto, palim kući za nedelju dana. Gde se i eto, tačno... pita me roka i daj da vidimo šta ljude zanima. Tačno. Kaži mi, gde se tačno nalaziš? U kom gradu? Ovaj grad se zove Bangalore. On je jug Indije. Znači, ja sam tu negde, onaj rog Indije, blizu Šrilanke. Nije nešto poznat grad. Koliko sam skapirao, u Srbiji znaju iz dva razloga. Znaju programeri, jer ovo je, vidi, ovo je najbogatiji grad Indije. Ali nije toliko poznat, jer uglavnom su tu neke kompanije stacionirane, znači programeri, šta znam. I drugi povod preko koga ljudi znaju su kladionice. Ne znam na čega se kladi u Srbiji i kako znaju za Bangalore, ali eto, tako ga znaju. Ovaj grad je bio veličije Novog Sada, pre nekih recimo 20-30 godina. Znači bio tako mali, sladak, lep grad. Međutim, onda je počeo da se sliva sve više i više poslova. U principu, ne znam, neka velika kompanija iz Engleske ili iz Amerike ovde otvori call center. Znači, njima jeftinije da ovde zaposle 15 miliona Indusa nego tamo da zaposle 150.000 Britanaca. Jasno. Tako da se to proširilo. I onda su u roku 20 godina od 1,2 miliona stanovnika naguralo na 15 miliona. Oni sad i ne znaju koliko ih ima. Možda ih ima 12, možda 15, niko živ ne zna. Ali je pretovaren grad. Pretovaren. Da, mogu misliti. Kaži mi, koliko dugo traju te tvoje indijske avanture? Koliko puta si boravio već u Indiji? Gde si sve bio? Kako je to počelo uopšte? Odakle ta tvoja ljubav prema Indiji i ti tvoji stalni odlasci u Indiju? Vidi, 2010. godine, ja se neću bavim pozorištem, to mi je profesija, teatar, performans, i to sam intenzivno radio u Sloveniji, znaš, to je jedan prethodni period mog života koji je dosta dobar, jer da se baviš pozorištem i umetnošću u Srbiji, šta ti kažem, ono, ako se zaposliš u nekom pozorištu, budeš na plati, to je okej, ako si freelancer, onda jebi ga, znaš, to je sad zajebano. Međutim, ja sam počeo da radim u Sloveniji i oni tamo imaju, Slovenija je lepo uređena država, lepo plaćaju 150 evra po predstavi, znaš, onda ja odem u Sloveniju, odigram 5 predstava, vratim se za 700 evra, ja u Srbiji mogu lepo da živim za 700 evra, znaš. Jasno. Međutim, tamo 2010. imao sam neki gadan raskid s nekom ribom, ono, bio sam totalno sjeban. I ja rekao, ajde da odem negde za moju dušu, pa da nađem. I ja rekao, vidio neki projekat u Indiji, traje 2 meseca, putuje se po celoj Indiji, oni pokrivaju smešta i hranu. Rekao, ajde jebi ga, šta, kupim kartu. I tada me ustralo, bila je dobra karta, Emirates, Fly Emirates, 50.000 dinara povratna karta,
ali si mogu da odlažeš povratak koliko hoćeš. Znači, mogu da pomeram datum bez nadoknade. Jasno. Tako da sam ostao tri meseca sam ostao u Indiji tada. Sa drugarom sam došao. On je moj dobar prijatelj. On je onako lik koji može da spava gde hoćeš. Znači, on je izbegao iz Hrvatske. Tad je biga, to je bilo malo sveže. To je bilo pre 10 godina. Znači, što je to bilo 2010-a. Čovjek je otporan na sve i rekao, ajde brat, idemo malo do Indije da vidimo šta ima. Vidi, tad sam obišao skoro celu Indiju od Kolkate, išli smo preko onih gradova Patna, Lakno, skroz do ovog, kako zove, do Kašmira. Kašmir je jedno neverovatno mesto. Evo, ja bi tebi savjetovao, ako ikada budeš hteo sam ili ako budem ja tu, idemo zajedno. Kašmir je neverovatan. Samo šta je tu tako posebno? Tako da sam obišao jedan čitav krug i na kraju sam došao u Bangalore, tu sam našao neku culu, pa smo onda jebi ga, onda sam zbog toga nastavio da dolazim, a i dopalo mi se, jednostavno me nešto privuklo što ne mogu da imenujem. I onda sam nastavio da dolazim svake godine, pola godine Indija, pola godine Srbija, i mogu da ti kažem da ima dosta stranaca koji žive tim tempom. Recimo, znači oni rade u Evropi, maj, juni, juli, avgust, septembar, i skupe nešto para i onda dođu ovde. Jel ti možda prezimiš sa malo keša? Ako znaš gde da dođeš, gde da, uglavnom idu na more. Znači Goa, Gokarna, jako jeftino. Za 2 evra, 3 nađeš smeštaj, hrana isto tako 2-3 evra na dan. Tako da možda prezimiš bez problema, jebi ga tamo. Mislim, tako je jednostavnije. Jasno. Kaži mi, rekao si Kašmir, mi kao preporučuješ kao nešto prvo ako bih došao prvi put u Indiju. Zašto? Šta je to tako posebno i lepo u Kašmiru? Pa vidi, cela ta oblast Himalaja ima neku, da kažem, u sebi mistiku. Sad, ja s jedne strane, vidi, ja jako dobro poznajem Indiju. Ja sam bio skoro svim delovima Indije. Radio se Indije, prosto znam. Ima jako puno mistifikacije. I nekako, ja kroz ove moje video zapise hoću i da demistifikujem. Međutim, što više demistifikujem, ono se pojavljuje sve više opet novog materijala koji je, da kažem, mističan po znacima navoda. Jednostavno, Indija je neistrpan izvor materijala. To ne mogu da ti objasnim ovako, ali po onome što ja vidim, sam ja proteklih 10 godina snimao sve što sam video, gde sam bio, šta sam radio, ja bi sad, ne znam, samo sedeo i ono prosto uživao, ne bi morao da radim do kraja života, ja bi imao dovoljno materijala. Nažalost, ja sam tek pre 2 meseca počeo da snimam dok sam bio zatvoren na farmi, i to na nagovor prijatelja. Oni su mi rekli, brate, snimi, jebote, ti si tamo ono, u džungletini, dolaze ti krobre, dolaze leopardi, dolaze ovo, dolaze ono. Ja sam malo počeo onako više sebe radi da snimam. Međutim, onda je drugarica moja rekla, Sanela, ajde ti to daj materijal vamo, ja ću da to montiram. Tako da ona montira te moje video zapise, a ja ih snimam. Super, pozdrav za Sanelu. Sanela. Pozdrav za Sanelu. Što se tiče, da. Ona tebe isto puno pozdravlja. Samo da ti odgovorim na ovo za Kašmir. Kašmir je, on zapravo nije nikad bio, on se nedavno pripojio Indiji. To Kašmirci nisu Hindusi, oni su posebna rasa ljudi. To je jedna malo politički komplikovana oblast. U principu Kašmir je pre bio kraljevstvo, pa ga je onda Indija obgrlila. E sad problem u tome što tamo je granica sa Pakistanom i sa Kinom. I ukoliko bi Indija pustila Kašmir, onda bi ga Pakistan ili Kina, a oni su višegodišnji neprijatelji Indije, tako da oni to ne mogu da urade. I ono što ljudi ne znaju, Kašmir je najmilitarizovanija zona na svetu. Tamo ima oko 800.000 naoružnih vojnika. Bože dragi. Thank you. Can I get some water, please? Yeah. Just normal, regular. Evo, stigla mi kafica. Bravo, majstore, uživaj u njoj. Ti si to u nekom kafiću, pretpostavljam, u gradu. Pa to je jedini lokalno otvoreno. Zove se Airlines. Znači, tamo je hotel, evo, da ljudi vide. Tamo se može doći kolima, pa naručiš klopu, ili možeš da budeš ovde, da sedneš, da blejiš. Da naručiš nešto, razumeš? Da, video sam to u tvojim vlogovima, inače za gledaoce Nikola Radinvej kanala, toplo preporučujem,
YouTube kanal Kristijana Aldrobija koji se zove Via Nomadija. Ljudi će te lako naći i pod svojim imenom, a i pod imenom tvog kanala Via Nomadija. Pa da, pa da. Ja što se Kašmira tiče, jedino znam onu pesmu od Led Zeppelina. Ne znam, kako ide? Pa ne, mogu sad da ti pevam, razumeš, tek sam ustao. Razumeš, ono... Ej, ali znaš šta, odlučio sam da ovaj naš video ide, ja mislim da je za naše Novosađane nedelja popodne, ovo oko dva, uvijek najbolje vreme, da posle nedeljnog ručka, ovako se ljudi, sad su se verovatno neki izvalili ispred ovaj, kompjutera, telefona ili na čemu god već ovo gledaju, i lagano vare vojvođanski nedeljni ručak. E pa da im pomognemo lepo da sto fino svare. Kad smo kod toga, mogu da ti kažem, znači prvo što ću da uradim kad se vratim u Srbiju, da. Sad ne znam kako ću, ja idem preko Istanbula pa ću nekim busom da se vratim ili vidjet ću peške stopom. Da. Prvo kad dođem kući naručim 20 ćevapa, onu veliku porciju i gajbu zaječarskog piva i tako ću prvo da se ono odnezverim, znači jednostavno da se resetuješ. Neka mi hrana jako nedostaje. Da. Ta naša vojvođanska hrana, punjene paprike, sarme, pa ta mesina, mešano meso. Znaš, ovde je drugačija hrana i nije, meso nije toliko dobro kao u Srbiji. Tako verujem da, ti, da. Nego daj da se vratim na Kašmir. Daj da se vratimo na to. Ajde, da čujem. A, pored toga što je ta politički komplikovana zona, a, kada se ide gore, ima to jezero Ladakh i ima taj neki... Tamo je jedna čudna energetska sredina, kako dobro se vidi, čak postoje tvrdnje. Ja ovdje imam jednog prijatelja, on je Panđabi. Jasne. On često ide tamo, često ide u Kašmir. Njega su vodili na mesto gde tvrde da je grob Isusa Hrista. Znači, wow. Pazi, ja sad ne tvrdim da je to tako i da je to tačno, ja ne znam. Ono po čemu se, što mi on rekao, to sam već čitao pre, postoje neke tvrdnje da je tamo grob Isusa Hrista pravi. Mm-hmm. Znači, ja se ograđujem od toga da ja to znam, ja samo kažem... Ja sam ga vidio prošle nedelje, oni su ga vodili tamo. Znači, oni bukvalno kažu tamo je grob Hrista. I tamo ne može da se snima, znači nije moguće da se snima kamerom. Ima jako puno nekih mesta koja su, da kažem, jako puno nekih manastira, da, ali čekaj, hramova. Kako oni tvrde da je, na osnovu čega, oni tvrde da je Isus Hrist tamo završio? To ne znam, to nisam ispitao dovoljno. Samo ali znam da, ja sam to već čitao pre. Da. Ali ne znam puno. Ja mogu da ga pitam pa možemo da vidimo naš da tu ima nekih materijala za istraživanje. Da. Tako da je jedna jako specifična sredina. Mm-hmm. Kao kad odeš tamo na Himalaje, tako tu su neki tamo gde su ovi saduji koji žive po pećinama, meditiraju. To je drugačiji neki prostor, jednostavno kako da kažem, energetski je neko, energetski, znaš, da, ima puno da se istraži. Da. Znaš šta, ja verujem u tu priču da postoje određena mesta koja imaju izuzetno jaku energiju. Znaš, ja sam evo sad u Grčkoj, na primjer na Akropolisu, ili u svim tim njihovim starim hramovima. Znaš, stvarno je kad odeš tamo, osjetiš neku neverovatnu energiju. Čak kod nas, na primjer, evo nisam bio na primjer na Svetoj Gori, ali kažu da se to tamo isto tako osjeti. Bio sam u manastiru Ostrog u Crnoj Gori i isto sam osetio tu neku jaku mističnu energiju. Znači, apsolutno verujem u to da postoje mesta koja su onako energetski centri. Sad, da li je to zbog toga što su se tamo dešavale neverovatne stvari ili je to zbog toga što je jednostavno to mesto tako? Šta ti misliš? Pa ima dosta materijala o tome, u principu tamo u Novom Sadu ima par nekih, da kažem, bioenergičara koji su baš radili ta neka njihova energetska istraživanja i onda su oni počeli pričati o tim mestima moći. Mm-hmm. Znači, to su neki hramovi ili bilo koji, da kažem, objekti koji su služili u te neke religiozne, duhovne svrhe i onda su oni čak i napravili neku listu potencijalno najmoćnijih mesta gde ljudi se već mole hiljadama ili desetina hiljada godina. E sad kažem, za one ljude koji su ateisti ili skeptični, onda ovaj deo razgovora će biti kao okej, okay, ono kao, ovi već kao pričaju neke, da kažem, gluposti za njih. Međutim, postoji ta druga strana populacije koja jednostavno, koju zanima ta materija. Ja lično ne znam puno o tome, ali eto i ti sam rekao, ja sam bio na Ostrogu. Mislim, što se mene tiče lično,
ja svakom duhovnom, religioznom mestu pristupam sa poštovanjem, bez obzira da li je hindu hram, da li je džamija, da li je hrišćanska crkva. I ja isto. To su mesta gde ljudi se mole sa nekom pozitivnom namerom na kraju krajeva, znaš. Tako da, Ostrog je jako zanimljivo mesto, mislim, i sama istorija kako je Ostrog nastao, koliko znam, on je napravljen i taj, kako se zove, Vasilije. Sveti Vasilije. Je pravio sam, koliko znam, jel tako, on je popio se tamo i bio sam, recimo, Prohor Pčinski, jako zanimljivo mesto. Znači, sam Prohor Pčinski manastir, Sveti Prohor nije tamo on pravio manastir, on je tamo živeo u nekoj, čoveče, ja sam bio gore, penio se, to je, znači, od Prohor Pčinskog manastira se penješ gore do te neke pećine. Vidi, kad ti odeš tamo i onda dođeš do toga da je čovek živeo 20 godina u pećini, sam, bez hrane, sa divljim zverima, znači, kako on nije poludeo tamo? Sad zamislite, da bi mene ostave u nekoj čuki, verovatno bi se poubijali ili odlepili u roku od, ne znam, 2-3 meseca, ne da živiš 20 godina u pećini, znači ne možeš da se uspraviš. I onda kad je on umro, sad ne znam da li je car Konstantin, da ne lupim, neki car je naredio da donesu telo njegovo, i kad su stavili telo na magarce, kad je došlo do tog mesta gde je manastir, magarce su se ukopali, nisu hteli da idu dalje, i onda su odlučili tamo da naprave manastir Sveti Prohor Pčinski, tako da su njegove mnošti tamo. Jako to je isto jedno čudno mesto, znaš. Tako da vidi, tu svakako ima nešto, kažem, ali treba ući duboko u tu materiju i opet videti šta je priča, šta je, ali kažem ti, tamo gore, kad si ide u te delove, jako puno tih mističnih mesta postoji, samo treba imati vodiča, ne može sam ići, to nije, sad ti ja da odemo tamo peške, izgubili bi se, ne može. Mm-hmm. Ne možeš ti sam ići po tim mestima, nikako. Jasno. Da se vratimo na tvoje početke u Indiji. Znači, došao si da tamo glumiš 2 meseca sa tom tvojom trupom, i šta se onda dogodilo? Zašto si ostao? Zašto si nastavio da se vraćaš? Rekao si, imao si devojku, pa je to bio jedan od razloga. Šta te je privlačilo da uvek iznova odeš u Indiju i da provedeš tamo po 6 meseci ili koliko već? Vidi, pre odlaska nisam nekako baš ozbiljnije razmatrao Indiju, ali neka mesta su me interesovala, neka učenja. Međutim, kažem, ja sam zapravo otišao više da se odmorim i da nekako taj neki teret koji sam tamo nosio, razumeš, kao da to pustim. Međutim, kad sam došao u Indiju, znaš, kako da ti kažem, imam neke prijatelje koji mi stalno govore kao, šta ti tu radiš, to je prljavo, to je kao gadno. Što se tiče Indije, mislim da je jako podeljeno, znači ljudima se ili dopada ili se ne dopada. Kao nema sredine, znači ili je zgotiviš odma, ili, znači ja bi sam mogao 2-3 sata da ti pričam šta je ovde užas. Znači koje su loše stvari, šta ne valja, koji su problemi, ali pored toga postoji jako puno toga što me stalno nekako tera da se vraćam. Tako da kad sam bio prvi put i vratio se, onda sam, kažem, bio sam u toj nekoj šemi sa tom devojkom i onda sam počeo se vraćam. Čak sam u Srbiji organizovao neki festival Dan Indije, to je bio neki totalna katastrofa, bez budžeta, bez ičega, dovlačio sam neki Induse u Srbiju da tamo radim neke projekte, ali bez para ti ne možeš da radiš, ono, koliko para, toliko muzike. Da. I onda sam počeo da dolazim ovde i malo po malo sam ulazio u neke priče, projekte. Sad, jedna posebna celina o kojoj bi mogo ti pričam je, kad sam došao ovde nisam imao para, onda nisam znao šta da radim. Pošto jebi ga, znaš, nisam ono, imao ja neke kešovine, a tamo sam ostavio moje pozorište, počeo sam da radim entertainment i praktično sam radio, bio sam beli majmun, znači zabavljao sam bogate dice i to sam radio proteklih 8 godina. Tamo od decembar, januar, februar, mart, kad krene sezona venčanja, Božić, proslave, korporativni neki dečji rođendani, pa sam tu radio sve to, organizovao neke animacije, ali u principu sam glumio belog majmuna. Znači oni nemaju Deda Mraza, nego imaju belog majmuna. Pa ja to zovem beli majmun, ali sam bio Deda Mraz, pošto ja kao belac, kad radim Deda Mraza, mogu da uzem više para nego, znaš, već da stavi Indusa, jebi ga, da bude Brown Deda Mraz. Da. To nije ono, da. Znaš.
Tako da jebi ga, kao belac mogu da zaradim više para, ne šta radeći radi, nešto, znaš. Da, šta radi, molim te, beli majmun na svadbama? Šta je tu tvoja uloga u svemu tome? Šta je ta tradicija? U čemu uloga u? Da, šta radi beli majmun na tim proslavama na kojima oni tebe angažuju? Pa vidi, recimo ovako, imaš indijsku svadbu, evo, recimo, zove me klijent iz Bombaja. Organizuje se venčanje u Rađastanu. Rađastan je velika destinacija za venčanja. Inače, Rađastan je jako zanimljivo mesto, stareno i tako dalje. Znači, venčanje ima neki hotel, to je pre bio dvorac. Da. Sad je hotel sa 5 zvezdica. Znači, lik koji se ženi iz Bombaja. Znači, to venčanje je koštalo 2 miliona dolara. Pazi, oni su potrošili za venčanje 2 miliona dolara. Iznajmili su 2 aviona da voze goste iz Bombaja do Rađastana. 3 dana je venčanje. Znači, venčanja su uglavnom po 3 dana. Prvi dan je žurka. I sad šta je fora? Oni jako vole da imaju bele ljude, da ih zabavljaju, to je kao in. Onda uglavnom dovode te ruskinje. Znači, ove ruskinje što su na goji, one su hostese, pa možda nekad malo i bude prostitucije. U principu jebi ga i Rusi gledaju da pobegnu iz svog jada, pa dolaze na go, koja ti je skoro skroz ruska, znači tu ti ono Rus, i oni svi rade kao, ne znam, žongleri, hostese, plesačice, trbušne plesačice, i ovi Indusi jako vole da imaju belce na venčanju. I onda ja tu osmišljam neke kostime, pravim ne znam šta god oni već traže. To je dosta veliko tržište u Indiji, samo što je trash posao, jer nekako, to ću ti kasnije pričati koji su problemi tog posla. I u principu, sad mene zove klijent, kaže, treba mi 3 hostese, treba mi 2 žonglera, treba mi štulaš, pljuvač vatre, ne znam šta. I ja skupim te ljude i onda ja njih vodim tamo i jebi ga, mi to radimo. Tako da kažem, recimo, to su velika venčanja, milioni eura se troše na ta venčanja, traju 3 dana. Prvi dan je žurka, znači prvi dan je prijem, kada dolaze gosti, opuštena atmosfera, neka indijska tradicionalna muzika. Drugi dan je žurka, znači to ono disco varijanta, razumeš, imaju i DJ-eve, pičke mamine, šta sve ne. I treći dan je venčanje po hinduističkoj tradiciji, tu nema entertainmenta, nego ono, znači, bukvalno 5 sati traje ta, ovaj, kao kad bi se ti recimo ženio u crkvi, pa jasne, traje sat vremena. Ceremonija. Kad vas venčava. Ovo traje po 5 sati, znači, brate, nema kraja. Tako da to traje uglavnom 3 dana, ovaj, bude svega i svačega i onda se ljudi vrate nazad i to je to. E sad, šta je problem, jebi ga? Indusi su jako nepouzdani klijenti. Inače su Indusi jako veliki prevaranti, jebi ga, to moram da kažem, ali ja imam iskustva poslovna, ne znam, na primjer, dogovorim posao 500 evra, znači ja, lik mi kaže, treba mi to, to, to i to, i ja sad odem tamo, odradim, i čeka da mi lik plati i on mi daje 300 evra. Rekao, brate, pa rekli smo 500, pa kao nemam više. Pa kako nemaš, brate, si znaš? A ovde nema ugovora, nema ničega, tako da to je to. Kako dogovoriš, kako izvučeš pare, to je na tebi. Znaš, 100 puta sam teo jebi ga da ispičkam nekoga, ali ako to uradim, bit ću deportovan, onda sam ugasio, razumeš? Da. Ne mogu ništa. Kristijane, znaš šta me zanima? Rekao si, postoje ljudi koji prave svadbe od 2 miliona dolara, eura, čega već. A poznato nam je da gotovo nema zemlje na svetu u kojoj je više sirotinje nego u Indiji. Kakvi su ti odnosi između tog ekstremnog bogatstva i ekstremnog siromaštva u Indiji, koji su verovatno najveći na svetu? Kako je to sa sirotinjom, kako je sa bogatima, kako uopšte milijarda siromašnih ljudi trpi svoju bedu, a ovi pritom široko prave svadbe? Sad ću ti reći, vidi, prvo ovako, samo jednu malu sliku da napravimo. Pre par hiljada godina Indija je bila, to su bile skupine malih kraljevstva. Znači, nije postala Indija kao država, da se razumemo, nego su bila mala kraljevstva koja stalno ratovala jedno protiv drugih. E sad, onda se moramo vratiti na pitanje hinduizma, ali to je sad jako komplikovano, religijsko, kad je nastao hinduizam, sve u svemu. Tu su se oni stalno klali sa muslimanima, znači to je bilo stalno ta neka, znači, borba za prevlast. I stalno su bila neka kraljestva koja su se menjala, bilo je malo, veliko, tako dalje.
Međutim, onda u jednom momentu je nastao Hindustan. Hindustan je Pakistan, Indija i Bangladeš. Ok, to je bila jedna država. Onda se razdvojilo za vreme Britanaca. Pa je Pakistan i Bangladeš bio država, a Indija je bila nezavisna. I na kraju se Bangladeš odvojio od Pakistana, pa su zato tri države. Indija je pred bila jako bogata. Međutim, Britanci su je za 200 godina orobili, matori, znači opljačkali su je, vidi, oni su bili jako bogati, imali su zlato, imali su, ovde ima i dijamanata, ima nafte, ima svega, međutim ona je bila opljačkana, razumeš? Razumem. 200 godina su ih, brate, ovi isisali. E sad, šta je poenta? Ako pročitaš Ramajanu, znači indijsko društvo je tako uslovljeno da postoje ta četiri glavna stalež ili kaste, postoje podkaste. Znači, glavna kasta su Brahmani. To su oni koji su bili sveštenici, danas su političari, biznismeni i tako dalje. Onda je bila sekta trgovaca koji održavaju taj sistem, tako da ono razmena dobara. Bili su vojnici, ratnici i na kraju daliti ili ovi koji su bave se uzgojem svinja, nose govna i tako dalje. To je najniža kasta. Jasno. Znači, to je tako ustrojeno društvo da ti kaže da ti tamo gde si rođen, to je to, brate, ti ne možeš da ideš ni gore ni dole. I ti si tu. I ukoliko ti je loše u životu, to je zato što ti je takva karma. Znači, ideja karme je došla iz Indije i ona podrazumeva da zbog prethodnih takvih i takvih akcija si sad u ovakvoj reakciji, kako da kažem, razumeš? Da. I to je to. I oni duboko veruju to i jednostavno se drže toga. Tako da, ovde je 1% bogatih. To su milijarderi, pa onda imaš, da kažem, 5-6% populacije srednja klasa, da. Od 30 do 60 miliona je srednja klasa, koji lepo žive, ono, solidne plate, 500.000 eura, a ostalo, brate, je sirotinja. Ostalo je, ono, da. Sirotinja. Ja sam puno čitao o tome, a najviše sam saznao iz jednog fenomenalnog romana koji se zove Shantaram, evo pokazat ću ga sad, Gregory David Robertsa, australijskog pisca, fenomenalna priča, roman inspirisan po njegovom istinitom događaju. Čovjek je bio, ne znam, znaš tu knjigu Shantaram? Jesi čuo za nju? Ne. Izašla je čak i na srpskom. Uglavnom, Gregory David Roberts je nešto puko bio u Australiji, žena mu uzela dete, navuko se na heroin, u nekoj krizi krenuo da opljačka banku, zatvorili ga, uhvatili ga, on pobegao iz zatvora i pobegao u Bombaj. I tu počinje radnja romana gde je on živao bukvalno po tim slamovima i po tim sirotinskim četvrtima godinama. I opisuje na jedan prelep način svoj život u Indiji. Da li si ti bio u tim njihovim stvarno ekstremno, ekstremno siromašnim delovima gradova? A vidi, ja sam ovde svašta radio, a radio sam s raznim slojima, radio sam sa bogatim ljudima, znači kad sam radio to, taj entertainment, ja upoznajem ljude, znači vidi, to su stvarno tako bogati ljudi, znači ono lik je toliko bogat da ima lika da mu nosi mobilni telefon, razumeš? Znači ima slugu koji samo drži mobilni telefon, to mu je posao. Zamisli. To su nenormalno bogati ljudi. A ja sam, tri godine sam radio u školi sa autističnom decom. To je možda bravo. Blisko tome, ti se baviš nekim terapijama. Tako to je jedna jako kompleksna. To ćemo pričati ovako kasnije o tome. Mene Rado. Zanima to što ti radiš pod razvinjima iskustva. Rado. Jer ovde rad sa decom sa posebnim potrebama je prvi dan kad sam došao u školu. Da. Odem u učionicu i ulazim u učionicu, nas troje, profesorica, taj neki domar i ja. I ona mi objašnjava sad la la la. I ja vidim pacovu sobi u ćošku. I rekao, jednoga pacov. I ovaj domar kreje da vija pacova, razumeš? A ja stojim bos, otko znam jebote pacov će da znaš. I domar uzme neku motku, uzme močugu, baci na pacova, močuga se odbije, razbije prozor, znaš. Ja rekao, brate, šta je ovo? Gde sam ja došao? Da. I ovaj uzme tu motku, nalovi pacova u ćošku i, znaš, roka ga u glavu, brate, i ubija ga. Ja stojim, gledam, vidim. I uzme pacova, pazi, ubije pacova, uzme ga, i odnese ga u drugu učionicu da su deca
i čuješ freestyle, znači, ludilo jebote, ludilo. Tako da, bio sam po slamovima ovde u Bengaloru, radio sa tom decom. Vidi, ljudi spavaju sa štakorima, razumeš? Znači, pacovi spavaju sa ljudima. Ne, e sad, ono što mene čudi je da se ta korona nije toliko raširila tamo, jer ja sam mislio, očekivao da će to, znaš, zbog uslova života, ali Bombaj je druga priča. Ovaj grad je bogatiji, nema toliko slamova. Da. Bombaj, malo sam prolazio tamo, ali ne znam, nije mesto koje me baš fascinira da se bavim puno time, znaš. Da. Ali kaži mi, čekaj, kako je sad sa koronom u tako jednoj velikoj zemlji, mislim, pa to je ludilo, je li tako? Ti si bio dugo zatvoren na toj farmi. Svaki dan 180.000 zaraženih u Indiji. Da. Ti si bio jedno vreme u izolaciji na nekoj farmi, je li tako? To sam gledao te vlogove tvoje. Kako si proživio i kako prolazi svo ovo vreme za tebe? Gledaj, mi smo došli u decembru, pa smo tu nešto radili, bili na farmi van grada, jer tamo je lepo, to ti je 30 km od Bengalora, tamo je nacionalni park, šuma, znači ono priroda. I kad smo trebali, vidi, ja sam otišao na Nepal, išao na Nepal, jedna moja drugarica Ruskinja, ona je šamanka, udala se za nekog šerpasa, pa su me zvali da dođem tamo, oni žive 30 km od Mont Everesta. Wow. Pa sam otišao kod njih dve nedelje i kako sam se vratio u Indiju, oni su zaključali Indiju i ja sam otišao na farmu i tamo su ovi seljaci blokirali puteve. I mi smo bili 5 meseci zarobljeni, nismo mogli da izađemo sa farme. Tako da su nam ovi donosili hranu i bila na farmi pirinča, krompira, mi smo gajili tamo neku klopu. Tako da smo Aca, taj moj drugar i ja, bili tamo 5 meseci. U principu tad su mediji čuli za nas, ja sam samo dao intervju nekoj ženi, moj prijateljici Snežani Miletić, sa Radio 021. Mm-hmm. I onda je to buknulo, jebote, dva Srbi na farmi, kobre, škorpije, znači koji kurac u životinja tamo nema, pa sam dao neke intervjue za televizije i onda je to bilo još Srba zatvorenih ovde, nekih 50-60, pa su oni vraćali malo po malo i na kraju se to otvorilo, granice, Aca se vratio 10. augusta, a ja sam ostao za snimam. Ja sam prašni gej. Znaš, mislim, ja sam to možda trebao i ranije da radim, ali nisam ja to razmišljao, ja sam bio beli majmun, jebi ga. Tako da, nisi mogao da budeš i vloger i beli majmun istovremeno. Kaži mi, u onom tvom live-u rekao si, evo, Aca se vratio u Srbiju pošto je puko, a i ja ću, kaže, brzo da puknem, tako si rekao. Kako je Aca puko i zašto je Aca puko? Vidi, kad je krenuo karantin, niko živ nije znao, ni ovde, ni u Srbiji, koliko će to da traje. Pa je, mi smo kao, ok, jebote, ne znam šta se dešava. Odjedno se pojavio neki virus iz Kine, pa se proširio u Italiju, pa zatvaraju Evropu, pa zatvaraju Indiju. Cela Azija se zatvorila. Ono, ja ne znam koliko ću tu da budem, razumeš sad, mislim, lepo je tamo na farmi biti nedelju dana, ali u nekom momentu, jebote, ja, vidi, znači, tad je bila sušna sezona. Mm-hmm. Januar, februar, mart, april je sušna sezona, bude do 40 stepeni, svaki drugi, treći dan požar i onda polako kreću kiše. Mm-hmm. I onda kreće, ja nisam biolog, ali tada kreće ta neka sezona, brate, dolaze, prvo su dolazili neki insekti, znači ti ne možeš da veruješ, znači soba je prepuna, znači svaki dan stotine hiljada nekih buba iskače, to su neki mravi, žohari, ne znam šta, ne znam koje to životinje. Pa onda su počele škorpije da dolaze i to su one velike šumske škorpije, ono velike kao moj dlan, pa kobre, pa krajtovi, pa onda leopard tamo dolazi na farmu. Znaš, ono jebote, ne znaš ono šta se dešava. I znaš, mislim, prosto zarobljen si, jebote, ne možeš da izađeš, ono ću se vratim u Srbiju. A ne može, jednostavno nije bilo letova tad prva 2-3 meseca. I onda indijska vlada je stalno odlagala kao otvorit ćemo karantin za mesec dana, pa za mesec i po, pa za dva. I jednostavno taj pritisak samo nas dvoje na farmi, vlasnik neka dođe i ode, nema drugih ljudi, jebote, razumeš, nas dvojica ne znamo šta i kako i samo se vrtimo u krug. Znaš, ceo dan ono, kako ti kažem, mi gledamo nešto da radimo, kopavamo zemlju, gledamo filmove,
gledamo YouTube snimke, znači sve sam pogledano te emisije, sve YouTubere što smo našli, ali jebote, znaš, zatvoren si. Da. Zatvoren si, onda dođe mrak, dolaze zmije, ti ćeš kasnije, ja ću ti poslati ovaj snimak Krajta. Znači, ja sam skoro nagazio na Krajta. Ljudi nisu čuli za tu zmiju. Na farmi imamo kobre. Imamo viper zmija. Ona je jako zajebana. Kaži mi samo jednu stvar, Kristijane. Koliko dugo traje taj snimak što želiš da mi pošalješ sa zmijom? Par minuta. Ajde, ja ću taj snimak da pustim ljudima sad, odmah. Kratka pauzica, da ljudi vide ukratko taj snimak, pa se vraćamo na tu temu. A ne znam šta je ovo, brate, ko je ovo zmija? I don't know. To je taj kraj isto, brate, to smo videli. Da ne pustim, nek ide svoj putem. Pa neću ga dirati sigurno. He's behind. Hvati ga za rep. Pa ne znam, možda bi trebalo ubiti u pičku materinu. Ja to neću. Pa neću ni ja, evo. Ne pa da mi na tome su, nije me napala. Ali došlo jako blizu, brat, ta možda uđe unutra, evo. Ne videli se zamjerati. Evo nas nazad, vidjeli ste ovaj snimak sa, od kojim je, i zahvaljujem mu se na tome, poslao Kristijan. Zaista neverovatno. Nastavi, molim te dalje da mi pričaš, sad smo malo vidjeli to i ovako živopisno. Znači, što se tiče farme, tu ima nekoliko vrsta zmija, postoje kobre, okej. Okay. Kobre, vidi, suština sa zmijama jeste da ih pustiš, idu svojim putem. Da. Međutim, kada krene sezona monsuna, znači farma je toliko puna zelenila da jednostavno, naš, jako, mislim, moraš biti prilično obazriv, jer neće se tebi zmija sklanjati, nego se ti sklanjaš zmiji, razumeš? Naravno. Znači, okej, kobre su dosta velike zmije i što se tiče protivotrova, zmijski protivotrov se gaji u Indiji na konjima i na ovcama. Znači, one dobijaju malo po malo otrova i onda se tako razvije protiv otrov. I ako tu ujede zmija, ti moraš da vidiš koja zmija te ujela kad dođeš do bolnice, da znaju, brate, jel imaš više protiv otrova. Recimo, za kraljevsku kobru nema protiv otrova, pokušavaju da odgaje to na Tajlandu. Toga nema, to je brutalno smrtonosna zmija. E sad kažem ti, kobre uglavnom izbegavamo koliko možemo, one isto beže. Krajt, taj snima koji su ljudi videli, to je common krajt, to je jedna od najsmrtonosnijih zmija na svetu. Ace skoro nagazio na nju. Izlazimo iz kuhinje, bio je mrak. I dečko kako je stao iz kuhinje dole, samo je vrisnuo, rekao, brate, šta je, dođi zmija. Ja dotrčim tamo, uperim lampu, jebote, krajt, on je skoro 2 metra dugačak. Znači, kad te krajt ujede, imaš maksimum 6 do 8 sati vremena da primiš protiv otrova, inače umireš. Imaš viper. Viper je zmija koja ne beži. Znači, kad te viper ujede, on ostane tamo gde je bio, on ne beži. Krajt beži, on je bojažljiva zmija. Imamo pitona. Pre mesec i po dana, piton se obmoto oko zeca. Imala tamo neki zec na farmi i obmoto se oko zeca. I ova žena sa farme koja tamo radi, krenula da mlati pitona i jebi ga, malo i zec najbo, pa onda pobego. Znači, imaš pitone, krajtove, kobre,
ima par ovih zmija koje nisu opasne, red snake i tako što, ja sad ne mogu da se, ne znam kojih još vrsta ima, ali ima preko 10 vrsta zmija samo u ovoj oblasti. I kaži mi, kada je prošao taj karantin, kada si se vratio ponovo, kada si mogao da se vratiš ponovo u grad, šta se onda dešavalo? Evo, koliko... Pa vidi, da. Ja sam... kako ti kažem, meni je taj fenomen karantina, ono neverovatno, da u 21. veku se pojavi bolest od, ono, koji je izazvao slepi miš, koja se proširila preko Kine, pa je došla do Italije, pa je ceo svet bio zatvoren u roku od mesec dana. Mislim, to je zapravo prvi put u istoriji našoj ljudskoj, da ljudi budu prosto svi zatvoreni. I onda, ACI, ja smo hteli da se vratimo stopom, ja sam to pre hteo da napravim par proteklih godina, rekao, išao bi stopom, da sam se vratio preko, znaš, da dođem do Srbije. To je, vidi, pre bila ruta za Indiju, mogo si doći vozom za Indiju. Znači, znaš da je bio ekspres Beograd, Istanbul, je li tako? To, sad više nema taj voz. Da, Orient Express, da. Da, onda si mogao da hvataš voz iz Istanbula do Irana, dobro. Iran, Afganistan, Afganistan, Pakistan, Pakistan, Indija. Međutim, sad zbog problema u Afganistanu ta ruta više ne može da funkcioniše, ali može da se zaobiđe. I onda smo mi planirali da se vratimo stopom i to bi bila jedna lepa avantura, međutim, to nije moglo da se uradi, sve granice su zatvorene, ne mogu da prođem. Pakistan isto zatvoren. Tako da sam ja onda počeo se baviti tim fenomenom i da snimam. I onda kad sam prosto došao u grad, ja sam počeo da snimam te neke stvari koje su, ono, i onda su mi ljudi govorili, snimi ovo, snimi ono, daj da vidimo ovo, daj da vidimo ono, pa sam ja krenuo da tražim neke čudne, zanimljive stvari i tako malo po malo sam odugovlačio i sad sam, kažem, ostao bez para, imao sam dovoljno da kupim kartu za Istanbul i onda ću iz Istanbula tamo neko bus, kamion, šta god najjeftinije nađem, idem nazad za Srbiju. Tako da sam odugovlačio, znaš, ono, svaki dan sam nešto gledao da snimam, da ljudi vide kako se živi u Indiji, šta je, znaš, hrana, običaji, samo što je jako zajebano, sve je zatvoreno i... Da, kada sad, već kažeš, ostao si bez love i tako dalje, radiš tvoje video vlogove, reci mi, molim te, da li imaš onaj Patreon kanal, da li ljudi nekako mogu da ti pomognu na Patreonu taj tvoj rad i tvoje zalaganje koje nije ni malo naivno i koje ja smatram sjajnim? Vidi, hvala ti, mi smo napravili taj Patreon, ali za to treba vremena, znaš, ja lično ne želim da se puno oslanjam na to. Prvo, ljudi treba da vide da je ovo dobar materijal, ne mogu da napravim tri video snimka, dajte mi pare, to nije okej. Okay. Znači, kad ljudi budu vidjeli, ovaj Kristijan radi okej, dobijaju nešto što im znači, ko hoće da da, ko neće, mislim, niti ja teram neko, niti šta. Tako da, znaš, treba vremena za to, ne može da, danas YouTube je preplavljen, ja sam, znaš, gledam na YouTube-u šta ima, jebote, bukvalno, svi su na YouTube-u, razumeš? Da. Nemo sad ti napraviš kanal, imaš tri snimka, ljudi, dajte mi pare, to ne ide tako. Tačno. Opet, znaš, da se razumemo, Balkan i, kako da kažem, taj region, ljudi imaju mnogo manje para, lakše da nekom Englezu, Francuzu, Amerikancu. Yes. Da, ali eto, neki ljudi su već pomogli, ja sam jako zahvalan, jer hoću da snimam dalje, samo kažem, moram se vratim nazad, malo da se odmorim, jebote, od Indije. Znači, 10 meseci, bili smo zatvoreni 5 meseci, znaš, moram malo da psihički da se rasteretim i možda neku drugu destinaciju da odaberem, pa onda opet... Potpuno te razumem. Ja se nadam da, eto, kad budeš bio u Novom Sadu, Beč ti isto nije daleko, pa kad se otvore ove granice, voleo bih da te ugostim i kod mene u Beču, pa eto, možemo snimiti jedan podcast i kod mene u studiju. To je uvek onako ipak malo prijaznije nego preko Skype-a, je li tako? Uvek si dobrodošao gost. Ja ću navratiti kod tebe, ali moram da ti kažem, moj pokojni deda, Ratko, on je živeo u Beču, znači, on je, kako da kažem, moj čale je iz Sirije, on je studirao u Srbiji pre 40 godina, zabavio sam on Kevom, ona je za Kevila, onda je, ja se rodio u Srbiji, znači, moj čale, on je ostao tamo, živi u Dubaju sada, a Keva je Srpkinja i rodio se tamo u Novom Sadu. I moj deda, znači čal od moje Keve, je otišao iz Srbije
i on je napravio jako veliki biznis u Austriji, on je bio jako bogat čovek. Mi se čujemo, nešto se prekida. Ne, super se čujemo. Jel me čuješ dobro? Super. On je otišao da živi u Austriju, tamo je, gde prateš prase, znaš gde prateš prase? Znam. Tamo je imao radnju, prodavao neku elektronsku robu. Vidi, moj dede bio kockar najveći na svetu i bio je bio prevarant. Znači, on je kao mlađi bio u zatvoru par puta ili je prodavao neke, vidi, on je tamo Poljska, Češka, Slovačka, prodavao neke antikvitete, lažne pare, pa su mu zabranili ulazak u Švedsku, u Češku i tako dalje, bio je mutljaga neviđena. Onda je otvorio prodavnicu u Austriji, obogatio se i kocko se, znači sve je prokocko, sve je prokocko. I onda kad je bila, pazi ovu priču, kad je bila inflacija u Srbiji, 90. ono, znaš, ono milijarda dinara jebote kafa. Da. Pazi kako on zarađio pare, znači lik je znao da zaradi pare. Ljudi znaju ili ne znaju. Vidi ovako, on uzme 100 maraka, dođe u Srbiju, dođe u Novi Sad. Za 100 nemačkih maraka uzme 100.000 milijardi dinara. Znači, bukvalno promeni. Znači šta je bilo 100 maraka onda? Se sećaš? Sećam se. Znači, uzme tu gomilu para, ode nazad u Beč i to prodaje ovim filateliste, ovi što skupljaju stare pare. Wow. Onda im proda svaku novčanicu za 5 maraka. Tu sa tim silnim nulama. Da. Vidi, on je bio genij da zaradi pare, ali je sve prokosko. Tako da, eto, on je živeo u Austriji, u Beču, ja sam tamo išao kao mali, u tu njegovu radnju i tako, tako da, eto, mislim, to je, ono, volim Beč, bio sam tamo par puta, ali doći ću kod tebe, jebi ga, mislim, što da ne, hvala ti na pozivu. Čekam te, Rado, sigurno ćemo se siti ispričati kad se budemo uživo videli i kad se budemo uživo družili. Znaš što me zanima, u onom tvojim live-u ukratko si samo rekao da si preležao dengi groznicu, to je vrlo ozbiljna bolest koju prenose komarci. Kaži mi, kako ti je bilo kad si bio bolestan sad u toj zemlji i odjednom ne znaš šta se dešava i kako ti je? Vidi, kad smo prvi put se spremali za Indiju, ovaj moj drugar Peđa, u njegovo ime Peđa, znaš, ono, dobili smo vize, kupili karte, sad gledamo, znaš, on tako stalno proverava nešto, znaš. I kaže, brate, ćemo se vakcinisati, rekao, protiv čega? I onda lik pogleda bolesti u Indiji, brate, to ti je spisak, ono, bolesti koliko hoćeš, razumeš, infekcije, viruse, pičke mamine. Ja rekao, brate, ovdje ima toliko bolesti da, ono, protiv čega se vakciniš? Tako su mi otišli tamo na slepo. I sad često se dešava da mene ljudi cimaju, znaš, neko čuje, neko ide u Indiju, pa kao, ili imaš tamo nekog, pa kao, znam Kristijana, pa me cimaju neki razni ljudi, kao da li da se vakcinišu ili ne. Brate, ne mogu ti ja reći da se vakcinišu ili ne, razumeš? Ne mogu ja da sebe stavim u poziciju, nisam lekar. Znači, ja se ne vakcinišem, a drugo, protiv čega se vakciniš? Ima jako puno bolesti. Sad, kad sam imao dengi, to je bilo pre 2 godine ili pre godinu i pol. Ovde vlada dengi. To su povremeni, vidi, ovde ima svačeg, imaš i koleru, brate, imaš lepru. Ovde u Indiji uvek ima lepre. Kakva bre, korona jebo, to oni imaju lepru, čoveč, imaju tifus, imaju, razumeš me, kakva bre korona? Korona je ovde kao gripa mala. Dengi je nešto na nivou kad se poredi kao korona. Znači, jebi ga, vidi, komarac ima koliko hoćeš, ne mogu ga sad da pazim svaki put koji je komarac ovakav, onakav. Na sreću, ovde nema malarije. Malarije više na ovom drugom delu, kad se ide tamo Kolkata, Benares, brate, tamo je ono malarija ko dobar dan. E sada, ustao sam jedno jutro, nije mi dobro, znaš. Jasno. Ono nek, kuda nosi, neko, ne znam, znaš, da li sam se prehladio, da li ovo, ne znam šta. I sledeći dan mi iskoče neke tačkice po koži. Znaš, neko crveni losip. I onako, osjećam bolove u kostima i mišićima. Kao da me neki džudista uzdu i baca, ono, razumeš, pod jebote, ono, o strunjaču. Da. Ja malo googlam, proveravam i vidim da imam simptome dengija. U principu, nema temperature, užasna malaksalost, crvenilo i svako jutro se budiš sa ogromnim, kao, kažem, kao da te neko tukao. I onda, u principu, treba mirovati. Znači, moraš da sediš, ležiš 3 dana da ne ustaješ iz kreveta, da se hraniš ono jakom proteinskom hranom i to je to. Nema leka. Iskreno, pošto već dolazim 10 godina, nije mi nešto bilo frka. Ali prvi put kad sam bio u Indiji, trovanje, vidi,
veliki problem je trovanje hranom. Da. Jedna devojka iz Nemačke, Nemica, ona se na tom projektu otrovala se hranom, imala je dijareju mesec dana u Indiji, vratila se u Nemačku, imala je tamo još mesec dana dijareju. Jel moguće? Ako imaš osetljiv stomak, moraš da paziš šta jedeš. A ja, pazi mene, odem u neki shopping mall. Da. I kupim samosu. Da. Kupim samosu, koja je stajala verovatno par dana. I dođem u taj hotel gde sam bio s tom ekipom i kupim pola kile Nutele. Lele. Znači, skutam samosu i onda sam kašikom jedan pola kile Nutele. I to mi se sabilo u stomaku, nije moglo se vari. Ja odem napolje, na internet. I tamo nešto sam slao neke mailove. I samo, brate, osetim presek u stomaku, nije mi dobro. Ono, hoću da se onesvestim. I kontam, ako tamo padnem u nesvest negde, u nedođi, brate, ko zna šta ću raditi sa mnom, jebote, neću više, prodat ću mi organe, jebote. Ja se nekako se dovučem do smeštaja. I tamo legnem, brate, nije mi dobro. Znači, ne mogu, jako mi loše, jako. Pitam ove ljude da me vode u bolnicu, oni kao, ne, daćemo ti neki lek. I dolazi taj neki organizator i nosi pilulu. Kao, ovo je za to, prokrovaj. Ja progutam pilulu, 5 minuta kasnije dolazi neka cura, kaže, ako ti nude neku tu pilulu, nemoj uzimati, to je zabranjen lek. Jao, ja, brate, popio malo pre, jebote, koji vam je kurac? Otko zna šta pijem u Indiji, brate, ko zna šta je to? I meni nije dobro, i ja ono skontam, odem u WC, ispovraćam se, brate, kao aždaja, znači, izbacio sam sve iz sebe, i onda se situacija smirila. Nakon 2 dana sam se oporavio, vidi, ovaj, ako ideš u Indiju, moj savjet je, ponesi 2-3 litre rakije, znači oboje za 2-3 litre rakije, i ovde jedi belog i crnog luka. Znači sirov, beli, crni luk, oni čuvaju stomak. Znači ja stalno jedem luka, smrdim, znači kao zver, ali jebi ga, misli, kako ti kažem, beli, crni luk ubijaju parazite. Apsolutno. Jer ovde, vidi, ovde ne znaš šta jedeš, razumeš? Da. Kako ti možeš znati? Sedim u restoranu, tamo u drugom delu grada, sedim i klopam i ulazi pacov, trču u kuhinju. Ja zovem konobara, kao, brate, ušu ti pacov, kao, jedan pacov. Preko, da. Svaka kuhinja ima pacova, razumeš? Jednostavno, to je tako. Neverovatno. Kaži mi, rekao si da treba da se ponese 2-3 litra rakije, pošto sam na onom live-u isto vidio sam, pričao si da je alkohol u Indiji katastrofalnog ukusa, je li tako, ili kvaliteta? Da, hoću da snimim jednu emisiju da cugam, oni imaju te neke kafane, to ti je, brate, kao WC, znači, to je toliko prljavo. Alkohol, uglavnom, znači, imaju pivo, više vrsta piva, ali oni nemaju dobru, ni u Srbiji, ječa, mraž, ova, pšenica, koliko hoćeš. Međutim, oni nemaju te sastojke, oni piče hemikalije u pivo, dodaju medicinski alkohol i dodaju jebeni glicerin da dobiju penu. Brate, ja ne mogu da varim glicerin. Znači, imaš na YouTube-u indijsko pivo, uzmeš, otvoriš bocu piva, začepiš prstom, staviš na opačke i pustiš u čaši vode da iscuri glicerin, onda ga piješ. Ja ne mogu da varim glicerin, čoveč. Oni mogu da vare, ja ne znam kako vare glicerin. Rum je dobar. Znači, imaju dobar rum. Kvalitet isti kao onaj kubanski. Wow. Jer oni prave od šećerne trske i to je boli glava. Znači, rum je dobar, meka. Onako lepo ti otvara čakre, otvori ti auru, sve je toplo, sve je lepo, razumeš? Imaju taj neki viski koji je loš, to je onako neki treći kvalitet. I to je to. Imaju lokalnu cugu od kokosa. Od kokosa se pravi neka rakija i od ovaj indijski oraščić. Da. Od indijskog opaka se pravi isto alkohol koji je kao neka naša rakija. A brate, nema ništa kao rakija. Nigde na svetu ne postoji tako dobar alkohol kao rakija. Stvarno, naša domaća, misliš? Ne. Nigde nisam probao ništa tako dobro kao domaću rakiju. Šljiva, breskva, kajsija. Kafe. Dunja. Dunjica naša. Dunja. Ju. Kad dovatiš, ej, Kristijane, sad kad se vratiš u Novi Sad, pa kad dovatiš neku dunju, a? Slušaj, znaš šta, kako se šeretski smeješ? Kako?
Rekao, kako se šeretski smeješ kad sam rekao da će da strada pa... Dunja. Slušaj, Kristijane, slušaj. Ovaj, znaš šta me zanima? Zanimaju me ti njihovi neverovatni i potpuno drugačiji tradicionalni običaji. Pričao si o reci gang, o njihovim uopšte tim tradicijama koje su nama neshvatljive. Jel možeš da mi opišeš neke od tih tradicija, njihovih sahrana, spaljivanja, odnosa među ljudima, koji su potpuno drugačiji nego kod nas u Srbiji i u Evropi? Da naučim još jednu kafu. Can I get one more, please? Thanks. Odakle da krene? Vidi, šta je ovde zajebano? Moram malo da idem... Dobro, imamo vremena da možemo pričamo ovaj... Koliko god hoćeš, ovo će da bude podkaščina, brate. Podkaščina, da. Ajde. Postoji... Znači, Indusi se dele na dve... Can I get one more coffee, please? Znači, dve glavne... Dve rase Indusa. Uh-huh. Ovi, znači ovaj deo da sam ja Karnataka, to je North, to North, jebote, Jug, kako se kaže Jug na englesku? South. South Indians, oni su u principu, kako se kaže, ovi Dravidijanci, znači Tamilijanci, pa ovi sa Šri Lanke, to su, preci su im jebiga ovi iz, kako se zove, Dravidijanci, ovi aboriđini, uh-huh. To je ta rasa. Da. Postoje oni South Indians, koji su se mešali sa ovim, kako se zovu, Arijevcima. Mm-hmm. Vidi, to je, ta priča sa Arijevskom rasom je jako velika. Ja sad sam počeo malo da poručavam, jer to je Hitler tražio Arijevsku rasu, pa ovi su tražili. To je sad onako se malo, međutim, oni su se mešali sa Arijevcima, ovi nisu, zato su oni tamo belji, ovi su malo tamno puti. E sada, hinduizam nije baš religija, jer ona nema osnivača. Ti ne možeš da kažeš da je to, znači, u islamu Muhammed je spustio religiju, Hrist, tako dalje. Hinduizam, šta je hinduizam uradio? Hinduizam je apsorbovao jako puno malih drugih religija, kultova, sekti, i oni to sve zovu hinduizam, razumeš? Znači, svaka oblast ima svoje rituale, svoja božanstva, svoje demone, svoje, znači, to jako je teško, ali... Uglavnom, na vrhu, yep. Kada bi rekao, kao da bi morao da sublimira šta je hinduizam, hinduizam govori o Bogu, tvorcu, stvoritelju, koji se manifestuje na tri načina. Znači, Brahma je onaj koji stvara, znači Bog stvara, stvara sve to po nas. Onda ovaj, kako se zove, Višnu, mm-hmm. Višnu održava, znači to što je stvoreno, ovo je održava, da postoji. I na kraju Šiva koji uništava. Međutim, šta je problem u hrišćanstvu? Što oni stalno plaše Šive jer njih podseća na Satanu ili ima taj trozubac. Mm-hmm. Nema veze Šiva kao sa i Satanom. Poseidon, pa i Poseidon ima trozubac. I Poseidon ima trozubac, nego ovi tamo u hrišćanstvu odmah se tripuju. Šiva uništava to što ne valja da se napravi to što valja. Razumeš, to je ciklus postojanja. Mm-hmm. Stvaranje, održavanje i uništavanje. Što ima logike. Da. Tako da, svaka oblast, recimo, ima jako velika, veliki broj Persijanaca koji žive u Indiji i oni, znači, oni ne spaljuju mrtve, nego ih stave na neko uzvišeno mesto i onda dolaze lešinari i jedu to. Znači, tako oni rešavaju svoje mrtve, razumeš? Jasno. Da, nevjerovatno. Međutim, toga ima jako malo jer nema više toliko lešinara, znaš. Mm-hmm. Indusi zašto spaljuju svoje mrtve? Zato što kroz vatru mm-hmm. se vrši transformacija i to telo se onda vraća tamo negde u Akašu ili šta. Mm-hmm. Ode svojim putem, duša ide u Akašu, gde već ide, i onda u principu kreće neka nova inkarnacija. Tako da je kod njih vatra jak, vidi, oni imaju, recimo na Nepalu isto kad sam bio, to je, možemo pričati o tome, to je meni, ja sam bio kod ovih šerpasa, jebote, to je druga planeta, znači Indija, ono je neverovatno, oni imaju jako velik kult zmije. Mm-hmm. U Indiji kad se ubije kobra, ona ne sme da se zakopa, mora da se spali, ona je sveta životinja. Znači imaju jako razvijen kult podzemnog sveta. Razumeš, kamenje, bilje, da. Pa ta nevidljiva bića, pa tako dalje. Do Brahmana, Višnu i Šive.
Tako da jako puno običaja ima, recimo Benares koji je jedan od najduhovnijih mesta na svetu, tamo baci u mrtve u Gangu. Jasno. Ono, puste ih tamo da plutaju, a u isto vreme se kupaju tamo. Tako da tamo nisam bio, to priznajem, ali hoću da idem. Mm-hmm. Međutim sad ne mogu da postignem. Da. Neverovatna je zapravo ta njihova filozofija i uopšte ta njihova duhovnost, koliko je ona drugačija od ove koju mi poznajemo. Šta je još od tih tradicionalnih običaja ostavilo na tebe veliki utisak? Ne mora da bude vezano za religiju, nego uopšte vezano za život, vezano za neke socijalne običaje i načine življenja. Pa vidi, recimo, ta neka priča o nedodirljivosti, to je onako jako, jako zanimljiva tematika, zato što, recimo, odem kod nekih mojih poznanika i sad dođem slušati... Kristijane, pomeri se samo malo unazad da te bolje vidimo, malo ti to svetlo. E tako. Sorry. Kaži. Znači, recimo, odem kod mojih poznanika i dođe neka sluškinja i sad ono, oni naprave kafu, na primjer, i nešto, i njoj daju, znači, za poslug imaju posebne tanjire i šoljice. Taj neki kult nedodirljivosti, jednostavno Indusi se ne rupuju uglavnom, nego oni imaju to namaste. Tako da, mislim, mene lično to iritira. Razumeš, ja sam navikao na rukovanje, volim da se rukujem, da se grlim, da ono naš. Međutim, to kod njih ne funkcioniše, oni to jednostavno ne vole. Jer prosto, na primer, odeš u neki restoran mali, lokalni na ulici. Prvi put kad sam došao u Indiju, i odem u restoran i vidim u celom restoranu ima jedan filter za vodu i samo jedna čaša. I svi dolazi piju odavde, kako da ti objasnim, znači ne dodiruju ustama, nego piju iz visine. Da. Ja reku ono, pa ajde piju da se ne zaraze. Međutim, ne. Oni jednostavno neće da dodirnu ustama ništa što je možda dodirnu neku iz neke druge kaste. Wow. Za Induse su čak i belci nedodirljivi. To belci ne znaju, Indus im to sigurno neće reći. Znači, Indus jako zavide belcima. Vidi, da li znaš šta je najprodavaniji proizvod u Indiji? Ne. Ajde, probaj da pogodiš. Pa ne znam, ovaj krevet za solarium sigurno nije. Krema za beljenje kože. Da. Oni su opsednuti da budu beli, jebote, nisu normalni. Znači, krema za beljenje kože najprodavaniji produkt u Indiji. Neverovatno. Ali beli ljudi, kako da kažemo, ono naš, oni isto spadaju tu kategoriju, samo što naravno to nikad neće reći belcima, jer belaca se boje, znaš, malo im je frka od belaca. Zašto im je frka od belaca? Drže. Beli ljudi imaju pare i moć, razumeš? Mhm. Mm-hmm. Tako da, kad uđeš u tu neku društvenu strukturu, vidiš ima jako puno tih nekih sitnih njihovih običaja, rituala, oni su jako sueverni. Mm-hmm. Indusi su jako, jako sueverni. Neverovatno. Znači, jednostavno, ne mogu to da objasnim sad, ne mogu da možda nađem neki primer, ali prosto suever je jako, jako izraženo ovde. Da. Rekao si da se baviš umetnošću, da se samo sad vratim kratko na to, bio si glumac, ali si negde izjavio da si sada u nekoj vrsti tranzicije što se tiče tvog umetničkog stvaralaštva i uopšte tvoje neke budućnosti i tvojih planova za budućnost. Kakvi su oni? Pa gledaj, meni nedostaje jako pozorište i to kad se vratim u Novi Sad možda ću da radim neku predstavu. Prošle godine sam napisao knjigu jednu, a to je bila više knjiga onako, ja sam skupio moje statuse sa Facebooka pa sam napravio neku kompilaciju, tako da ono naš, to je sad onako bilo kao neki eksperiment. Uh-huh. Međutim, ovo snimanje sada u principu jeste nešto što me zanima, da neka vrsta arhiviranja, ja ne mogu tačno da kažem šta je to, da li je to sad neka varijanta reportaže ili neka varijanta avanturističkog, ono, znaš, recimo, sad ima par tih ljudi koji su tu sa Balkana pa se bave tim nekim, idu obilaze i šta znam, mislim, vidim, nažalost, Balkan ceo kasni za ostatkom sveta, malo jebi ga. Znaš, YouTube isto, ono, ko se ukačio pre 5 godina na YouTube, danas ima, ono, može lepo da živi od toga, znaš. Uh-huh. Tako da, to je sad
u ovom momentu, kažem, neka tranzicija. Da. Ali neko kroz ove videe mogu da nešto prenesem ljudima i da ovaj da prenesem ljudima ovaj da. Te neke priče i žao mi što nisam snimao pre. Slušaj, moj jako dobar drugar koga gledam kao svog sina, Marko Čelebić se on zove, ima 25 godina, sad je završio fakultet dramskih umetnosti i postao je direktor ovog Dadov teatra u Beogradu odmah, u startu, pošto je nevjerovatno talentovan i režira sada jednu predstavu u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Tako da, bit ćemo ti ja u kontaktu, kad se vratiš u Novi Sad, povezat ću te odmah sa Markom. On ti je u tim pozorišnim krugovima, jako je dobar momak, fenomenalan i veoma talentovan pozorišni reditelj, tako da ću te povezati s njim. I onda vas dvojica ćete sigurno super razumeti, super skompati, ko zna šta može da ti pomogne i možda mu trebaš za neku predstavu i tako dalje. Podsjeti me, molim te, to kad se vratiš. Hvala ti, hvala ti. A da se vratim na ovo YouTube i vlogovanje, pa ovo što ti radiš jeste zapravo na neki način putopis. I ne bi se složio s tobom, znaš sad, ko se ukačio pre 5 godina. Nema veze, razumeš, svako radi nešto svoje. Nije u krajnjoj liniji ni broj tih pratilaca i pregleda najvažnija stvar na svetu, razumeš? Mislim, koga šiša? U principu, obično, trash stvari imaju najviše pregleda, ili tako? Jesi primetio? Znači, što je veći trash i što ima manji, ne manji neki duhovni sadržaj, znači, daj udri neke narodnjake, nešto, to ljudi gledaju, ili neke tuče, svađe, nešto bizarno, nešto odvratno, to će ljudi pre da pogledaju, nego neki razgovor koji će možda biti zanimljiv. Tako da, mene lično, kao isto nekog ko je youtuber i ima podcast i ne znam, vlog, prestalo je da me tangira to koliko će sad ljudi gledati, zato što na neki način je to možda čak malo i znak kvaliteta, ako te ne gleda puno ljudi s jedne strane. A s druge strane, znaš, tamo 50-ih, 60-ih godina prošlog veka su se ono francuski i opšte evropski reditelji trakmičili da imaju što manje publike u svojim kinosalama, jer je to za njih bio znak da se ne radi o nekoj jednostavnoj entertainment kulturi ili vidu stvaralaštva, znaš. Bili, da, to je ja se slažem, ja sam danas baš razmišljao o tebi, jer sam gledao onaj video koji se kačio juče objašnjavajući zašto neće biti jednog podcasta koji se treba da radiš, i on sam skonto da kao jebote, znaš, pa ovaj čovek stvarno radi to jer voli, ne razmišlja da će skupi milion subscribera, nije ti bitno da imaš neki skandal, da imaš ovo, ono, znaš, mislim, ja to jako respektujem, vidi da. Kako ja to gledam. Mene boli kurac sad da će to da gleda 100.000 ili 500.000, ali koliko ja mogu da vidi, prosto, to su neka pravila, vidi, YouTube su postavili kapitalisti, nismo ga postavili ti i ja. Naravno. Znači, on funkcioniše po nekim kapitalističkim principima, jer ako ja hoću da snimam, da ja sad recimo, vidi, 15 minuta, uglavnom moji video zapisi koje Sanela montira su recimo 15-20 minuta, da bi mi dobili 20 minuta materijala, meni treba nekad i nedelju dana. Da. Dok ja odem, pa dogovorim, pa odem, pa se vratim, pa ne radi, pa preskačem, pa tražim, pa dogovaram, pa snimam. Snimim 30 GB materijala, jebate, ova izraže i na kraju bude 20 minuta, razumeš? Da. Znači, meni treba nedelju dana, znači moram da jedem, da kupim sebi papuče koje su raspale i tako dalje. E sad kažem ti, ja nije mi primarno da sad tu odmah smaram ljude, dajte mi pare, kod, mislim, to je, znaš, ali, kako da objasnim, treba vremena za to, treba vremena, jer ako ću ja ozbiljno da snimam, ako ćeš ti da radiš svoj podcast, za ovakvu vrstu posla, ja moram ceo dan da snimam, i da montiram, i da prevodim, i da ovo, i da ono, znaš, to je jako puno, to je jako puno posla, tako da, onda, ja moram da dođem do jednog broja tog subscribera, da bi prosto neke pare tu došle, inače, da ne znam, prodam kuću ili da nasledim pare, ali jebi ga sa to su, znaš, mislim, neki izvor prihoda moraš imati.
Da, pa znaš sad kako, znaš kako ja to radim. Ja imam svoj posao fizioterapeuta, razumeš, koji šljakam, a ovo radim sa strane, zato što, kao što si dobro primetio, mi pričinjava zadovoljstvo i jako volim da radim i podcaste i one moje vlogove, Vodite me drumovi, i onda se to nekako tako s time pokrivam, ali moram ti se pohvaliti, imam čak i 10 Patreona, tako pa, eto ti ga, što me naravno raduje, znaš, jer to je, da to je na neki način znak da ljudi poštuju tvoj rad i da poštuju tvoj trud. Znaš, sad nije bitno da li će on tebi da da 2 eura, 3 eura, 5 eura. Znaš, to je više neki znak pažnje zapravo za tvoj rad. Tako ja to gledam. Ali naravno, ja mislim da tvoje priče i uopšte tvoja harizma imaju i takav potencijal za YouTube i moraš nastaviti to da radiš. Ja sam se i juče kad sam gledao ove tvoje videe sit izmeo na mnogo mesta, jer ti si takav ono lik, veoma, veoma otvoren i veoma neposredan, i to je izuzetno lepo. Eto ti komplimenta sad, prijatelju moj. Vidim. Da, hvala ti, mislim, to mi znači. Ja sad samo gledam, znaš, uvek kad mi neko kaže nešto lepo, onda gledam da to onako držim, da, znaš, prihvatam taj poklon, a opet gledam da ne krene ego da radi, jao, brate, super si, da. Onda krenem da pravim sranja, znaš. Da. Nekako čovek vidi, ja nisam klinac više, prvo, svi umetnici, da se razumemo, umetnici su jako sujetni ljudi, jer ti ne možeš da stvaraš bez ega. Tačno. Znači, ti da nemaš ego ne bi stvarao. Tačno. Prosto treba ti neka količina egoizma, ono, ja ću da stvaram, ja ću da pišem, ja ću da glumim, to je okej. Okay. Međutim, umetnici jesu sujetni ljudi, ali kao, imam 42 godine, brate, ne mogu ja sad više da se ponašam kao klinac i da ljubomorišem sad ovo, mislim, ja osjećam te emocije. Nekad sam ljubomoran na ovog ili na onog, ali onda kao, brate, ko me jebe, što se ne potrudim više pa da budem bolji, znaš? Tačno. Tako da, ono, s druge strane isto, kad mi neko da kritiku pozitivnu, gledam da vidim, aha, šta možda bude bolje i tako dalje. Tako da, eto, vidi, meni je cilj da ljudi dobiju realnu sliku. Da. Jedino što moram da se kontrolišem, ja puno psujem, a dosta mojih drugara mi je reklo da njihova deca gledaju snimke, znaš. Uh-huh. Tako da moram da pazim na jezik, ne mogu baš, znaš, da pričam gadosti. I drugo, politika, ja sam pre jebote, svaki dan sam tamo na mom Facebook profilu, politika, ovaj, onaj, Balkan, Vučić, pičke mamine, ali to nema smisla. Ja ako sad pričam o politici, neću da mi tamo kujiš ti što si rekao, da mi dolaze, se svađaju, da. Srbija, Hrvatska, brate, nemoj, daj da gledamo nešto lepo, daj da, znaš, ne želim da se ljudi konfrontiraju na taj način, jer to nije okej, okay. Kao što si ti pričao o tome, znaš. Tačno. Tako da neću kenjam o politici, više čutaću, ono, nekad mi se omakne malo, ali jebi ga. Da, ja isto apsolutno izbegavam te teme, pošto znaš šta, politika kao takva, mi toliko malo zapravo znamo o svim tim tokovima i šta se dešava u pozadini, i ti onda nešto pričaš o politici što si video na TV-u ili ne znam ja gde, a u stvari zapravo ništa ni ne znaš šta se tu dešava i koje su tu mutljavine i koje su tu igre i ko je tu s kim i ko nije s kim. Tako da se bolje ne petljati, jer onda se zameriš ovom drugom koji je video isto to na televiziji, ali ga je shvatio na potpuno drugačiji način, razumeš? Tako da nekako nema smisla. Šta sad ja odavde iz Indije mogu da pričam tamo o nečemu gde nema veze, razumeš? Tačno. Naprimer, mislim, kako ti kažem, ono recimo što me zabrinjava, jeste recimo ta neka priča stavljanja, tamo, vidi, Stara planina je jako zanimljiva. Ja sam tamo odlazio 2000, bukvalno 20 godina odlazim na Staru planinu, dok još nije bila poznata, tamo smo radili neke kampove. Mm-hmm. To je jedan od retkih rezervata prirode, nedirnuta priroda, razumeš, jednostavno, prelepo je mesto. Mm-hmm. Imaš toliko toga da otkriješ, znači, čist vazduh, izolovano, jako lepo. I sad u proteklih 5 godina jebote počeli su da urnišu Staru planinu, mm-hmm. stavljaju te reke, stavljaju te cevi da bi dobili nešto malo struje. Znaš, mislim, onda jebi ga vidi, ovde u Indiji, gledaj, Indusi uništavaju prirodu neverovatnom brzinom. Znači, u ovom grad se širi jako brzo i to mesto gde sam ja na farmi, to je 30 km od grada, već za 10 godina će to biti grad.
oni satiru, urnišu prirodnu, znači šume i to sve manje tih rezervata prirode. Ja gledam da to obiđem, da vidim te životinje, da ljudi mogu da vide. Jer ove generacije za nas, druže, oni da će imati malo da vide šume neke negde, to je pitanje, razumeš? Ljudi nisu svesni šta rade. Da. Onda kad se desi sranje tipa korone, što je sad to nas popalo, brate, sečete šume. Šuma je biološki neophodna za naš opstanak, to nema politike. Tačno. To nije nikako kenjanje, prosto biološki ne možemo opstati bez drveća. Tačno. Jedino da postupimo kao pacovi, da mutiramo u neka niža bića. Da li me razumeš, znači, šume su nam neophodne biološki. Absolutno. Ali to niko ne jebe. Ja imam drugara u Rusiji. Da. Imam druga koji živi u Sibiru. Da. On mi je rekao, na Google Mapsu se vidi da se šume u Sibiru tako brzo seku, da se već, znači, na Google Mapsu vidi i to se kupuju Kinezi. Wow. A nemaš ti, brate, održavati ekonomiju države prodavajući šume. Koliko je to izdržljivo? Koliko to može da opstane? 10 godina, šta ćeš... Znači, ti moraš imati nešto drugo da okreće ekonomiju, ne da prodaješ šume i resurse. Tačno. To je sumanuta ideologija. Tako da, znaš, eto, kako ti kažem, ja neću da pričam o politici, ali, nažalost, ona je inkorporirana u svaki segment našeg života. Da. Ali jebi ga, ne znam i sam. Da, kao što je i pohlepa inkorporirana u svaki deo našeg života. Znaš, to vuče sve korene. Znaš, nekim ljudima nikad nije dosta moći, nikad im nije dosta love, uvek bi više i više, je li tako? I to je taj neki začarani krug. Ali, pazi sad ovo, šta mi je palo na pamet pre par dana. Kapitalizam kao ideologija, kao pristup, razmišljam, mislim, suština kapitalizma jeste to neko, taj neki profit, ono. Da. I onda razmišljam, jebote, celokupna ta ideologija je bazirana na nečemu što je potpuno besmisleno. Sakupljanje nekog profita po svaku cenu sa kojim zapravo ne daš šta ćeš, razumeš? Da. Međutim, sad se počeva pojavljivati ta neka priča permakulture koja podrazumeva život, sa život sa prirodom, da, ono, konzumacija onoga koliko ti treba. Da. Ali iskreno, kapitalizam je toliko jak da ja nisam više siguran da će ljudi uopšte moći nešto. Jer ove generacije koje dolaze, oni su programirani konzumenti. Da. Oni su konzumenti i mi smo konzumenti. Da. To je to programiranje od malih nogu. Kupuj, samo kupuj, troši. Da. I slaži, tako slaži, da. Slaži i bacaj. I bacaj. Da. Siguran sam da si svo ovo vreme u Indiji upoznao jako puno zanimljivih ljudi. Jel možeš da se setiš nekog od nekih izuzetno zanimljivih likova s kojima si imao prilike da se družiš, da čuješ nešto novo, zanimljivo ili drugačije? Jer ja kad idem na put, ja gledam uvek da nekako odvojim i zapamtim te neke specijalne njuške koje sam upoznao i s kojima sam se sprijateljio, od kojih čovek obično može da nauči neke jako zanimljive stvari i atipične stvari, jer su ti ljudi onda drugačiji od nas. Vidi, ja sam upoznao jako puno prevaranata. Mogu da ti pričam o prevarantima. Stvarno? A da, mislim, proteklih 8 godina dok sam radio taj entertainment, uglavnom sam radio sa prevarantima. Znači, jednostavno, ljudi koji gledaju po svaku cenu da te zakinu za neke pare, da te slažu, da te smuljaju. Ono, tako da, nažalost, jedan deo od mog boraka u Indiji je bio, da kažem, u komunikaciji s takvim ljudima. Ja sam puno puta prevaren, ja nisam biznismen, ja sam se pre bavio pozorištem. Mislim, zato nema neke, da kažem, ideološke priče, ono, odradiš predstavu i, brate, dobiješ pare. Međutim, ovde kad sam počeo da radim s indicima, i mogu ti reći da sad, mene jako zanima taj fenomen, vidi, najobičniji šibicar. Da. Najobičniji šibicar, evo te, ljudi padaju na to. Da. Ja sam, zapravo sam počeo da proučavam prevarante, onda gledam na YouTube-u te neke prevarante koji prodaju tu neku priču, kako se obogatiti preko YouTube kanala, kako, razumeš? Da. Znači, posebno u Americi, ljudi koji prodaju maglu, da, ima ih jako puno. I mene se to počinje sve više fascinira. Mislim, dobri ljudi, ok, ima ih, ali kako ti kažem, više me sad zanima taj neki prevarantski trip, jer toga ima jako puno, znaš. Mislim, prosto i sad sam više puta bio prevaren. E sad,
Kažem, radio sam sa raznim slovima ljudi, recimo ta žena koja vodi školu za decu sa autizmom, jako zanimljiva. Ne znam, jesi imao prilike da radiš sa autističnom decom? Ne znam, s kim ti radiš terapije? Kako da nisam? Ja moje delfinske terapije radim sa svim vrstama oboljenja, naravno sa autističnom decom, sa decom koja boluju od cerebralne paralize i sa decom koja imaju Downov sindrom. I naravno sve ostale kombinovane oblike retardacije. S tim što moram ti kažem, ja sam se sad vratio iz Atine gde sam 2 mjeseca radio s takvom decom. Ja to ne radim preko cele godine, to radim sezonski, obično preko leta, a inače preko godine sam ovde u Beču gde imam klijentelu koja je pod znacima navoda zdrava. Znači radim dosta sa sportistima, sa vrhunskim sportistima kao fizioterapeut i tako dalje i tako dalje. Imam i ovih normalnih ljudi, jel tako, koji imaju svoje psihosomatske ili fizičke probleme, ali mi je rad sa decom sa posebnim potrebama najdraži i tu dobijam najviše nazad od njih, jer su to divna deca uglavnom, znaš? Eto, tako da moj odgovor je da, radim sa autističnom decom. Teo si da spomeneš tu tvoju koleginicu. Da, ona je dosta otvorenog uma. Ona je bila, jedno vreme radila u Škotskoj. Mm-hmm. I tamo je 10 godina, mislim, da je živala. I malo je, da kažem, ima taj evropski mentalitet. Mm-hmm. Ja kad sam došao u školu, ja sam tamo trebao da radim neke pozorišne radionice sa njima. Ja nisam znao puno o radu sa decom, sa posebnim... Ona u stvari ima samo autističnu decu. I ja sam tamo došao, ajde, da nešto radim sa njima, da malo ja... Jer tad nisam puno ni radio, ostalo rekao da ono... da se aktiviram, volim da radim sa decom. I u principu, vidi, ja sam došao na slep, znači niti ona znala mene, niti ja nju, i ona se zaista trudi da autistična deca što više stvaraju, jer oni zaista imaju neki čudan dar, znači da li crtaju, da li slikaju, da li sviraju, imaju neki totalno čudan trip, razumeš? E sad, imaš više, da kažem, nivoa autizma, imaš ono deteta koje, brate, samo radi ovo non stop, razumeš? Tačno. Jednostavno, potpuno je da. Imaš... to dece koje su, da kažem, po znacima navoda, skoro normalno. Znači, skoro su samostalno funkcionalni i mogli bi da se osposobe da budu nezavisni ljudi. Da. I sad ja sam došao tamo i ona kao, evo ti dete pa radi, individualno, znaš, kao jedno po jedno. Ja tako sedim u sobi i ovaj mali se klati, evo te, razumeš? Brate, šta da radim sa njim? I onda sam malo po malo počeo da ubacujem neke pozorišne vežbe. Mm-hmm. Tako da sam u roku od 6 mjeseci imao moj mali tim. Mm-hmm. Imao sam 10 djece. Radili smo pozorište. Oni su, a ono što mi je bilo super je što je... Ona mi je dala potpunu slobodu. Vidi, ja sam malo ovako, da kažem, upošteni lik, razumeš, ne? Međutim, ona me nikad nije pitala ni kako sam obučen, ni da sam obrijan, da li ono... Njoj je bitno da ja radim sa decom kako treba. Mm-hmm. I to je to. Razumeš? Tako da, eto, mislim, ona mi je onako tu negde kao neko ko je jako dobar pedagog, ko je prilično svestan, otvoren i koji jako puno ulaže u to što radi. Znači, ono bukvalno posvećenost 100%. Mm-hmm. Znaš? Mm-hmm. Tako da, eto, znaš, yeah. Vidi, suštinski od svakog čoveka možeš nešto da naučiš, znaš? Jasno. Tako da, Znaš kako? Ali ona je deta. Da, što se tiče rada sa autističnom decom, tu je najveći problem je, znaš, kad je taj autizam otišao na stranu gde oni imaju te napade u kojima žele da povrede sami sebe, da se ugrizu, ujedu, ogrebu, a boga mi čak nekada i da povrede drugu osobu, znaš. To je onda već onako malo jedan teži stadijum. Ne znam da li si imao takvih iskustava i takve dece. Jesam, da, u toj školi. Ali šta, vidi šta je zanimljivo, pazi. Ta škola, to su deca od recimo 12, 13 pa nadalje. Da. Kažem, ima par dece koji, to se zovu napadi. Oni zovu kao tantrum. Da. Fore u tome što za svaki od tih napada, od svakog deteta postoji trigger. Znači, ako ti provališ koji je sistem funkcionisanja tog i tog deteta, šta izaziva taj bes u njemu, ti to možeš da preduprediš. Da. Drugo,
ja sam se trudio da i kroz pozorište, i sada kažem, vidi, neću mi se ne hvalim se ja, nego ja sam kao mlađi trenirao borilačke veštine, trenirao sam judo i aikido, znaš. I aikido je dosta primenljiv u smislu nekih terapijskih vežbi, ne sad da se mi tu lomimo i bacamo, nego da jednostavno kroz tu neku fizičku aktivnost, da se taj bes kanališe, onda ja njih učim da prepoznaju emocije, da skontaju, aha, ovo je bes, ovo je tuga, ovo je ljubav, i onda malo po malo taj sistem se kod njih, da kažem, establishuje. Neko, etablira. Oni nemaju sistem. Da. Naš posao je da mi njima napravimo taj sistem, da oni znaju šta je šta. Tako da vidite, u toj školi je bio neki mali, on je, da, druga stvar, oni jako funkcionišu u nivou, vidi, nisam ja sad neki, vidi, Indusi su dosta mali raspon, znači 1,60 m, 1,70 m, ja sam onako dosta krupa za njih ovde. Ja sam u Srbiji regularan tip 1,84 m, imam oko 90 kila, ono, brate, mislim, ljudi tamo sa Balkana su veliki. Međutim, ja sam ovde kao neki grmalj. I oni imaju dosta respekta prema moj toj nekoj veličini, razumeš, oni su mali, mala deca, jebate, oni su mi do pojasa. Međutim, ima jedan momak tamo koji je krupan, velik, i njega često hvataju ti napadi besa. Brate, on je mene par puta raspizio pesicom u glavu. On vidi, daš krene da udara, ogroman je, pazi, lik je ogroman. Skoro 1,90 m, ima 100 kila. Znači, on udara kao maj, bam, bam, bam. I onda imao sam takvih iskustava i ja, znaš. Jebe ga, popiješ koju glavu, ali brate, neće ti biti ništa, mislim. Tako je, šta ti kažu. Tako je, ništa neće da bude. Ja sam isto veliki poklonik borilačkih veština, ne znam da li si to uspeo da ukečuješ i radim podcasta sa mnogima. I isto sam se nosio mišlju, čak sam i sa mojim drugom Mišom Bačulovim, koji je trener u Novom Sadu, ne znam da li si čuo za njega. Gledao sam ga, sjajan čovek, sjajan čovek, on je jedan od mojih najboljih prijatelja i bit će mu sigurno drago da te upozna kad budeš bio u Novom Sadu. Čak smo razmišljali o tome da osmislimo neku vrstu treninga borilačkih veština baš za decu koja su ometena u razvoju, znaš. I mislim da ćemo to možda jednog dana i uraditi i nekako koncipirati na neki način. Pa eto, možda bi bilo dobro da se i ti u to uključiš kao neko koje to ima iskustva i u judo i u aikidu s jedne strane, a s druge strane imaš iskustva već u radu sa autističnom decom u Indiji, je li tako? Vidi, ja sam ovde završio kurs joge za decu i decu sa posebnim potrebama. Wow, jer to je zanimljivo. Kad sam počet radim u toj školi, ja sam uglavnom radio te neke vežbe. Ono, kažem, nisam ja neki majstor aikido, sad da ne bude, da sam ja sad, ne, ja sam to vežbao 3-4 godine. To nije ni poenta. Kažem, nisam ja sad neki, brate, ono, to nije ni poenta. Ali kažem, vidi, judo, ne moš ti s ovom decom, judo je, aikido ima jako puno lepih vežbi, tačno, preko kojih oni kuda, jer autistična deca, šta je najveći problem? Oni nisu svesni da imaju telo. Znači, oni ne znaju gde je granica svog, znači, on ne zna gde njegovo telo prestaje, a gde tvoje telo počinje. I onda, ako pratiš, ako vežbaš na njima, vidjet ćeš da i najosnovnije motoričke vežbe ne mogu da urade. Čučanj, a ovo po ono naš. Ja sam uspeo s njima da kroz 6 meseci oni su radili ova Surya Namaskar vežba, znaš Surya Namaskar? Znam. Mi odradimo po 10 Surya Namaskar i onda plank, znači odradim plank sa njima 10 sekundi. Ja sam ih istrenirao, brate, kao ninja. Ono, i oni, znaš, drže, oni čute i... Drže koncentraciju. Da, čute i drhte, ali neko... Vidi, oni kad krenu, kad dobiju poverenje u tebe, oni će ići za tobom gde god. Tačno. Znači, to je taj najbitnija faza da dobiju. Tako da, to je super ideja. Ja bih volio da mi krenemo da radimo nešto zajedno. Super. Da kažem, onda mi ova žena rekla, vidi, ti moraš imati neki kurs ako radiš fizičke vežbe sa njima. Da. Jer će roditelji pitati ko je ovaj lik, brate, ne mogu da bude naš. Naravno. Pa sam tu završio kurs joge za decu sa posebnim potrebama. Ja ću jako rado s tom da podelim to sve kad se vidimo da... Jako zanimljivo. Vidi, treba napraviti sistem za njih. Zašto da ne? Zašto da ne? Zašto da ne? Zašto ne? Toga nema. U Evropi to niko ne radi. Šta rade sa njima? Drži ih tamo u nekoj školi i rade neke gluposti sa njima.
Tačno, tačno. Ja mislim da tu ima jako puno prostora za napredak i delfinska terapija koju mi radimo, eto ja radim već više od 10 godina po celom svetu, je zapravo alternativna metoda za decu sa posebnim potrebama, odnosno za decu ometenu u razvoju, znaš. Tako da zašto ne, i daje izuzetno dobre rezultate, što je najveći fazon. Zašto ne probati i sa tako nečim kao što je joga za decu i tako dalje. To zvuči sve kao fenomenalna, jako zanimljiva ideja, kao nešto što bi moglo da funkcioniše. I siguran sam da kad se vratiš u Novi Sad, da bi mogao da nađeš i tekako ljude, roditelje koji su zainteresovani da probaju tako nešto sa svojom decom. Jer to je nešto što u svakom slučaju ne može da škodi, je li tako? Znači, to je već prva bitna stavka. Da škodi ne može. Može samo da koristi. Znači, nećeš ti sad njima da ubrizgavaš neke supstance. Razumeš, pa kao, ajde, ako prođe, prošlo je. Ne, ovo je nešto... Ne, znam. Samo vidi, pazi, na Balkanu ima stalno ta skeptičnost. Dobro, možda sad nije danas tako, ali ja recimo znam pre 5-10 godina kad sam radio sa nekim drugim prijateljima tamo, oni su ubacivali te neke elemente, da kažem, istočnjačke, pa onda bilo jao, pravoslavlje, joga, mislim, to je tako jedna banalizacija. Neverovatna, znaš, kao tamo, znaš vidi, šta? Joga je kompaktibilna sa svim, ali problem je, vidi, znaš šta je problem, ja ne želim da uvredim nikog, pazi, možda sad ne treba kažem ovo, ali svaka religija tvrdi da je ona jedina ispravna i da je to, znaš. Da, to je već samo ali, po sebi čudno, to je već znači. Samo po sebi čudno. Kako izvini? Pa to je već samo po sebi malo čudno, zar ne? Znaš, baš to što si rekao, da svaka religija tvrdi moja je prava. Što je dosta... Pa da, to ti kao politička partija, mi ćemo vam srediti državu, samo glasite za nas, onda dođu na vlast, pa onda dođu ovi tamo, ne, mi ćemo da sredimo državu i tako dalje u krug, znaš. Ali, kažem, mislim, ti, vidio sam da, i ti vaš baš jogu, jel, vidio sam tamo neke snimke da. Kod tebe, to je jednostavno jedna, da kažem, to nije ni religija, nije ni filozofija, to je više jedno učenje koje je u Indiji, u hinduizmu, ima jedan fenomen, jedan, kako se kaže, jedna, ne mogu se rađem reći o srpskom, jebote, ne mogu da se... Daj na engleskom. Dharma, čuo se? Dharma, dharma, znam što znači dharma, da, dobro, pa nije tu nije reč dharma, nije nju lako prevesti, znaš. Ti kad pogledaš ta reč dharma, piše se sa H, znači ti dobiješ čitavu stranicu koja ti objašnjava šta dharma znači. Dharma je na neki način, ako bi to moglo ovako da se skrati, to je neki put, jel tako? Znači neki put ili kako bih rekao, vežbanje jedne određene tradicije na putu ka nečemu, jel tako? Možemo to tako da prevedemo dharma? Pa... Može tako da se kaže, ja sam naš jednu jednostavnu definiciju. A to je? Znači, neka učenje definišu dharmu kao večni zakon. Znači, onaj zakon koji je, recimo, vatra gori, kao to je kao taj neki trip, razumeš, voda je mokra, mi se sad malo pričam banalno, ali u principu to je neko učenje, neka nauka koja nema veze sa dogmom, sa doktrinom, nego to je tako od uvek. Znači, vatra gori tako od uvek, i tako će uvek biti, to ne može se promeni. Tako da mislim da joga isto ulazi u to, kao recimo taoizam. Meni je taoizam jako zanimljiv zato što je jako praktičan. Naprimer, Kinezi, vidi, Kinezi, ne govorim sad o ovim Kinezima koji su potpuno kapitalistički nastrojeni, pare. Naravno, da, taoizam katastrofa. Je jako zanimljivo učenje, koje je praktično. Znači, da. Kinezi teže praktičnosti, da ono, kada proučavaš taoizam, dobiš recimo, ne znam, neke taoističke vežbe. I on ti kaže, uradi ovako i bit će onako. Da. I ti stvarno uradiš ovako i bude onako. Dok recimo u tantrizmu, u hinduizmu, u drugim naš ima, radi ovako, bude možda ovako, bude onako, bude ovako. Evo vidiš. Taoizam je jako precizan. Evo stavit ću sad. Zbog toga me je jako drago. Pošto si spomenuo taoizam, stavit ću sad ovde između nas ovu malu skulpturu u drvetu koju imam. Ovo je Lao Tse. Inače čovek koji je napisao knjigu, odnosno diktirao knjigu Tao Te Ching, koja je suština taoizma. Inače,
Možemo je preporučiti naravno svima, jer to je knjiga nad knjigama i navodno druga najprodavanija i čitanija knjiga, a možda i prva na svetu, ja ne znam, tu se nešto sa Biblijom se lome. No, sad sam te malo prekinuo sa ovom mojom pričom. Rekao si da kad si spomenuo Kineze i taoizam potiče iz Kine, da ovi današnji Kinezi zapravo nemaju nikakve veze sa tim tradicionalnim kineskim vrednostima, jer Kinu je toliko zaokupio i okupirao najjači mogući oblik kapitalizma, je tako? Jeste, da. Da je to malo zastrašujuće čak. Da li se oseti to i u Indiji na taj način? Da je samo novac bitan i da su samo pare jedino merilo vrednosti? Ne, nije tako. Jedino problem sada, ono što se dešava u Indiji sada, i ono kroz čega je Srbija i Jugoslavija prolazila tamo 90-ih, tranzicija iz socijalizma u kapitalizam, koja je uvek brutalna, koja je uvek loša za većinu ljudi. Znači, sad se polako privatizuje. Jel, vidi, samo jedna stvar, recimo za Indiju, što ljudi ne znaju. Neki ne znaju, neki znaju. Na svakom proizvodu u radnji, znači uđeš recimo u supermarket, svaki proizvod ima ispisanu cenu, na primer boca, uzmeš, hoćeš da kupiš recimo punjač za mobilni ili bocu vode ili keks, na svakom proizvodu piše cena do koje sume to sme da se prode. Na primer, hoćeš uzmeš keks i piše 20 rupi. Znači, on tebi ne sme da proda za više od 20 rupi, može ti proda za manje. E, to je pravi način da održiš socijalni mir. Ne može sad tebi u Srbiji jebote odeš da kupiš tunjevinu Rio Mare, na primjer, u jednoj radnji 200, u jednoj radnji 500, u jednoj radnji 1000 dinara. Brate, ste normalni, daj. Tako da ne može. Jednostavno, proizvod ima određenu cenu i od toga ne može da ide gore. Tako se održava socijalni mir, a ne praznim pričama. Međutim, sada, pošto se promenjala vlast u Indiji, koja je više prokapitalistička, lako se prodaju resursi. Znači, prvo velike firme, pa državne firme, pa tenderi, i polako, malo po malo, oni ulaze u taj kapitalizam, ali Indusi nisu toliko opterećeni, mislim, oni vole pare i to, ali kod njih je ta religija toliko jaka da to jednostavno, oni su duboko religiozni, tako da neko misli da oni odolevaju tom, mada su i oni u tom smeru kapitalizma, ali neko imaju i tu drugu stranu, razumeš, nisu... Kinezi su, brate, pukli skroz, jebote, ja ne znam, ono je tamo jezivo. Jezivo, da. To je samo gradi, zidaj, što više, samo široko. Zaista zastrašujuće. Da. I ljudski život ne vredi apsolutno više ništa. Ništa. Znači, ako nemaš love, ti si zatvoren u neku mišiju rupu, možeš tamo da radiš, da slažeš neke kompjutere za neku kompaniju, za neke sitne pare i da radiš od jutra do mraka i da spavaš u krevetima na sprat i ti si, ne treba ti robija, ne moraš da ideš u zatvor. Ti si na robiji već konstantno i osuđen si. Znam, ali znaš šta je problem? Indija i Kina zajedno imaju skoro 3 milijarde ljudi. Vidi, površinski, Kina je skoro 3 puta veća, daj da ne lupim, 2 puta veća nego Indija. Tačno, da. Indusi žive jedni na drugima, znači to su, kako ti kažem, recimo, ajde, ako znaš Telep u Novom Sadu, Telep. Kako, ne bi znao. Bilo koji deo grada, Liman, Detelinara. Zamisli Detelinara, aj reci neki deo grada, bilo koji. Ako smem da biram, Liman, brate, pa ali ja sam Limanac. Liman. Zamisli da na Limanu, da na Liman naseliš 250.000 ljudi. Da. Znači, Indusi žive jedni drugima na glavi. Mislim, Kinezi su probali pre nekoliko godina, uveli su to pravilo jednog deteta, da. Pa su ga sad ukinuli, zato što je poveća se broj starih ljudi, a ne rađa se dovoljno, da. Jer oni imaju taj femicid, tako u Kini, u Indiji,
ženska deca nisu baš poželjna, tako da uglavnom oni vole da srađuju muška deca. Da. I onda je opao broj, prosto opao je broj dece, pa su onda oni opet ukinuli, koliko znam, mislim da nemaju više to. Nemaju, nemaju. Oni, kako ti da zaposliš 1.200.000.000 ljudi? Da. Znači ti ovde imaš svaka radnja, svaki mini market, svaki pička mamina ima nekog portira. Znači, vidi, recimo u ovom restoranu gde sam ja, sad evo malo ovako da bacim. Šare, šare. Ovaj, kako ti kažem, tu ima 4 reda stolova. Znači, ima 4 reda stolova i radi 10 konobara. Jao, U Srbiji bi ovo dva lika držala bez problema. Naravno. Međutim, oni vole da zaposle tu količinu ljudi. Znači, šta je 1.200.000.000? Ovaj grad ima 14.000.000 ljudi. To je dve Srbije. Zamisli. To mora da se zaposli neko. Ima 80.000 taksista u gradu. Zamisli. Ovog tuk-tuka. Onaj mali taksi sa tri. Da, znam, da. Sa tri tuk-tuka. 80.000. A ovih drugih taksi ima sigurno još toliko. To nije normalno koliko ima ljudi. I oni imaju, vidi, ako bi ekonomija došla do nekog kraha, ja stvarno ne znam šta bi se... Jer jako puno ljudi je ostalo bez posla zbog ove korone. Da, jasno, naravno. Zbog svega, u celom svetu mali biznis se zatvaraju, a ovi bogati postaju još bogati. To je uvek isto. Šta god da se desi ovde sa nama, da li Indija, da li Kina, Srbija, Nemačka, bogati samo postaju bogatiji, a ovi samo postaju siromašni. Jebi ga. Kristijane, znaš šta mi je zanimljivo? Ja sad onako čoveče kontam ono, brate, pa ti živiš u paklu, jevote. Razumeš, pošto ono, kad kažeš, gle, ono kao, ljudi sede jedni drugim na glavama, milioni ljudi hoće da te prevare ako kreneš bilo kakav biznis, prljavo bolesti, insekti, trovanja, razumeš, stomaka, žene koje te ne šljive 2%, razumeš, jer imaju neke svoje tradicionalne običaje, znači za mene je to jedan običan pakao. Međutim, ti već 10 godina voliš tu zemlju i stalno je se vraćaš. Šta je to? To ja ne mogu da pokušam, to pokušavam svo vreme, da iskamčim od ljudi koji odlaze u Indiju. Šta je to što vas i pored svega ovoga što sam ja sad nabrojao, drži da se tamo vraćate i da volite tu zemlju? Ja ne mogu da ti direktno odgovorim na to pitanje, jer se ja isto to nekad pitam sam, ali možda kada bi ti došao, pa bi to morao da osetiš sam za sebe. Indija, vidi sad po tim nekim da kažem, aj sad malo duđem u tu neku, da kažem, duhovnost, duhovnu priču, po onome kako dosta mislilaca, filozofa, tragalaca govori, da Indija zemlja koja jeste neka vrsta kolevka duhovnosti. I odavde su potekli mnogi učitelji, sveci i avatari, koji po nekim učenjima, sad ovo nisam ja rekao, nego samo citiram ljude koji znaju više o tome, koji održavaju duhovni balans da ova planeta u potpunosti ne postane pakao. Tako da jednostavno to je zaista odavde, ovde postoje tako neke, vidi recimo kad odeš na Nepal, ja sam kažem bio sa tim šerpasima, sam živao dve nedelje, oni su me vodili po nekim čukama, planinama, tamo su, vidi ovako, ti recimo na istoku imaš katolike, oni praktikuju katoličanstvo, imaš pravoslavce, muslimane, međutim tamo gore u tim nekim brdima, tamo je sve izmešano. Tamo je, ne postoji kao jedna religija, znači oni, to je sublimacija svega i svačega, paganizma, nekih čudnih sekti, kultova, obožavanja ovog, obožavanja onog, i posebno tamo gore, što biš visu brda, sve to neko izmeša. Znači, postoji jako puno tih nekih energetskih sfera o kojima smo pričali, koja možda prosto energetski održavaju ovoj sve i da ne ode u potpunosti u kurac. Tako da mislim, to je tema o kojoj ja ne znam puno, ali mogu bi možda da nađem, nekako bi mogu da, ali nije lako naći takve ljude, znaš, to je sad ono, malo teža priča.
Da, baš je to je dosta duboka tema, znaš. Da li postoji balans, da li postoji taj neki duhovni balans ovome svemu što se dešava, što ide u potpuno pogrešnom pravcu, u pravcu samo što više profita, što više svega, uništavanja prirode, širenja gradova, širenja populacije, gladi, svega i svačega, pohlepe, požude, da li postoji taj neki duhovni balans koji nas zapravo spasava od potpune propasti. Ne planete, planeta će ostati, baš planetu briga, nego će jednostavno ljudska rasa izumreti ako ovako nastavimo na ovaj ili na onaj način. To je problem. Znači, ne radi se o očuvanju planete, ne možemo mi da uništimo planetu. Planeta će se obnoviti očas posla kad nas ne bude bilo. Znaš, ali poenta je sačuvati ljudsku rasu i poenta je sačuvati ono dobro u ljudima. Pa vidi, što se mene tiče, ja bih rekao da je to što ti radiš već neka vrsta balansa. Wow, hvala ti na tome. Znači, tvoj pristup svemu, kroz to što radiš, te vrste terapije, to jeste neka vrsta balansa. Mislim, ja, znaš, ako ja gledam na duhovnost, gledam, ona mora biti praktična. Ili recimo sad gledaj, vidi, ovde u Indiji, vidi, Indija je kolevka guruizma, znači to je ta neka ideološka priča da postoji jedan lik koji zna celu istinu, a onda dolazi, on ima odgovor na sva pitanja i tako dalje. Ja sam previše mator da bi bio sad deo nekog kulta, ono, mene to ne zanima. Međutim, to da objasnim, sad... Vidi, Indusi imaju jedan pogled na svet koji je ustrojen. Znači, to smo već pričali preko njih, je to tako. Karma, reinkarnacija, ta neka postavka, ono. I oni su, u principu, njihov sistem je sređen. Sad na zapadu je to drugačije, ali recimo, i deo toga čime se ti baviš, ako već vežbaš jogu, ta joga isto jeste neka vrsta balansa. U principu, joga je bila, po onome kako sam ja razumeo, joga je neko vreme bila izgubljena za čovečanstvo, pa se onda opet vratila nazad. I sad recimo vidi ovu, kada pogledaš sad poplavu svih tih nekih učenja, pa imaš ove life coachove koji govore, pa psihologe, pa parapsihologe, pa duhovno učenja, pa ovo, pa ono. I jako puno tog materijala ima, a opet vidiš da je svet neko, kao da, kako to da kažem, vidi, recimo pre taoizam, se praktikovao samo u odabranim grupama. Znači, recimo, taj neki učitelj, on skupi 5 ljudi za koje proceni da su dovoljno sposobni mentalno, fizički da prime znanje i radi sa njim u nekoj šumi. Danas ti odeš u radnju i kupiš ono tao ljubavi, recimo tao seksualnih vežbi i tako dalje, ali to što je danas znanje dostupnije ne znači da će više ljudi to da proučava nego pre. Ja mislim da to... Kako ti kažem, ako te nešto zanima, ti ćeš to naći, ono, ako te ne zanima, ja sad tebi da dam 5 knjiga, ti ćeš reći, brate, mani me, ono, pusti me na miru, idem da gledam, razumeš me? Da. Tako da, ovaj, to je opet stvar, to je neka individualna stvar, ne znam. Znaš, mi se sad ulazimo u neku globalnu priču, ono, ali, ovaj, nema baš nekog konkretnog odgovora. Pa naravno, pa na to, ko Bože moj, zato malo ono kao filozofiramo, pa zato i služi podcast da dva čoveka se nađu i siti se lepo izrazgovaraju, ne postavljamo mi postulate kako funkcioniše naše društvo, nego filozofiramo i razmišljamo i slažem. Ja mislim da je to zapravo suština ove forme koju ja praktikujem. Pa ništa, dragi moj beli majmune. Pazi, odlučio si se da napustiš naš lepi Novi Sad. Svake godine ga napuštaš da se pretvoriš u belog majmuna za bogate Induse, ali vidiš, svako nađe sebi neki put, pa je to neka stepenica ka nečemu drugom, ka nečemu trećem, ka nečemu petom. Govorio si o svom egu. Ne mogu da naš neko ko glumi belog majmuna na proslavama, to je po meni odličan trening za ego, zar ne? Pa najbolji trening za ego je poniznost. Mislim da ne postoji ništa. Recimo, pravoslavlje
pravoslavlje je dosta jako u tome. Da. Oni, znači, oni su davno skontali ono gde ego udara i kao, vidi, po meni, sad to je neki moj osjećaj, ego ne možeš baš na silu da ono, da ga anuliraš, je li tako? Ja mislim da ego ima neku svoju svrhu i kada ego ispuni svoju svrhu, vidi, čovjek sazreva polako, ne možeš ti da pogledaš neki tamo live coaching session, daš $1000 i da se promeniš preko noći. To je vrlo retki pojedinci, ono kao recimo Gurdžijev, on je bio jako mentalno jak čovjek, imao je neverovatnu tu neku energiju, ali to je jedan u milion ljudi. Ja nisam Gurdžijev i tako dalje. Znači, da bi se ja menjao, druže, to su stepenice, to je mukotrpan rad, samo neko stalo, neka samodisciplina i tako dalje, razumeš? Tako da mislim, za ego treba vremena, jebote, ne možeš ti sa 20, ti sa 20 godina hoćeš da karaš, da jebeš, da putuješ, da ideš, da tražiš, da pipaš, da, znaš, sa 30 ti si malo već ono kao, jebote, daj da vidim gde se nalazim. Sa 40 se već pitaš, kao, aha, pa šta? Teško da neko sa 40 godina ko se bavio pozorište, ko je nastupio na nekim festivalima u Evropi, razumeš, video velike festivale, velike radio s rediteljima, da mora jebote da zabavlja, znači, onog mazove, razumeš, koji imaju puno para, koji ono bukvalno me tretiraju kao smeće, znači dođe tamo na neku svadbu, stave mu neki šator, brate, ne daju mi stolicu, kažem, brate, daj mi jebenu stolicu, onda traži stolicu pola sata, kažem, donesi mi, brate, vode, jebote, drži me ko životinju. I onda još odradim, ne znam ni kad počinjem, ni kad završavam i na kraju neće da me plati. Tako da to je bilo jebiga, vidi, to je bilo vatreno krštenje, ali ovaj, iz toga mogu da kažem da poniznost jeste najbolji alat da čovek radi sa svojim egom. Ali kažem, ne možeš ego na silu da uništiš, on ima neku svoju svrhu i ja mislim da ga treba transformisati da on polako, kroz neko sazrevanje, razumeš, postane nešto drugo. Tako da to je neka priča sa egom. Kristijane, ubili smo skoro 2 sata, možda i više, veoma kvalitetnog razgovora u kome sam nenormalno uživao i jedva čekam da ponovo razgovaramo ti i ja. Nadam se da ćemo to izvesti sledećom prilikom ovde u Beču, u mom studiju, a ne ovako preko Skype-a, mada nadam se da su ljudi uživali, jer poenta podcasta je da se oni slušaju, zvuk je, ja mislim, bio veoma dobar. Ja i ti smo onako dva dosta zgodna frajera, sad šteta što ljudi nas možda ne vide najsavršenije u ovako, s ovakvom izdanju, ali, bože moj, drugi put, ima vremena, jel tako? Ima vremena za druženje. Vidi, meni je ovo bio jedan od prijatnijih intervjua, neko se osjećam kao da sam ono u nekoj kafani s tobom i da pričam, i to mi je okej, znači način na koji si ono celu priču vodio, zapravo si me otvorio više nego, otvorio si me kao mladu pred prvu bračnu noć, ali ovaj, uglavnom sam ispričao neke stvari koje ne pričam ovaj, često, tako da smo otvorili jako puno tema i zaista kontent da bi mogli da napravimo neku zajedničku priču. Ali kažem da se ja prvo vratim u Srbiju. Tako je, na Tenane. Pa da ubiješ Zaječarsko, pa Ćevapi. Gde ćeš otići na Ćevapi? I Dunjica moja, Dunjica neka će da padne. Slušaj, gde ćeš uzeti Ćevapi, jel znaš već? Kod koga? Obelix, tamo ugao Vršačke, na kraju Vršačke ulici ima ovaj banjalučki Ćevap Obelix. Au, taj ne znam. Čekaj, u Jevrejskoj, ne. Ne, to je Vršačka ulica tamo, između Limba, ovaj, Novo naselje i Telep. A, ne znam. Putoška ulica. Nisam tamo jeo ćevape. A volim... Ali Banja Lučki, dobar je. Ja volim Banja Lučki, volim Banja Lučki jako. Sladak je, mekan je nekako, pa onako, uf. Ubićeš ti više od 20 komada, vidim ja, kad se vratiš. Dragi ljudi, bio je ovo fenomenalni Kristijan Aldrobi iz Indije, koji nam se vraća uskoro u Novi Sad. Subscribeujte njegov kanal Via Nomadija. Ima jako zanimljivih već videa, iako kanal postoji tek neka 2-3 meseca. Kristijan je fenomenalan i neposredan. Zapratite i Nikola Radin Vej kanal. A
ko što rekao smo, ako neko ima, želi da podrži finansijski moj ili Kristijanov rad, imamo Patreon i Kristijan i ja. Bilo mi je ogromno zadovoljstvo, Kristijane, hvala ti puno još jednom što si odvojio vreme za Nikola Radinvej podcast. Hvala ti, Nikola. Čujemo se, vidimo se, družimo Simo. Se. Vidimo se. Ćao, sve najbolje. Budi dobar, namaste. Namaste. Ćao, čao.